Dobrodošli u 100 minuta buke, podcast o čitanju, gledanju i slušanju. Ovo je podcast u kome ćemo razgovarati sa kreativnim ljudima, onima koji svojom delovanjem prave razliku i čine naše društvo boljim i lepšim za život. Epizoda će biti snimana u Dorćolskom bookstoreu u Cara Dušana 68. Pozivamo da nas pratite na platformama koje vam odgovaraju, da se pretplatite na naš kanal, zapratite nas na društvenim mrežama i da nas podržite jednokratnim donacijama i mesečnim pretplatama. Svi linkovi nalaze se u opisu svake epizode. Gošća naše prve epizode je Mirjana Drljević, jedna izuzetno zanimljiva žena koja je u žižu javnosti izbacila pobede na našem prvom konkursu za neobjavljeni roman. Pozivam vas da pažljivo poslušate razgovor sa njom u pitanju je sjajnih 100 minuta. Uživajte u epizodi. Povodi za razgovor, pa mislim naravno glavni povod je tvoja pobeda na našem konkursu i kako to izgleda kada neko ispliva, kažem, ajde uslovno rečeno, ipak iz neke anonimnosti, jer u tom književnom, ne naravno u poslu kome se baviš, ljudi te znaju, ali posao spisateljice, to je poziv ili kako gotovo možemo da nazovemo, je nešto što se sad, u čemu si se sad obrela. Ajmo malo da premotamo film, dakle, prošle godine u ovo vreme, sad ja pričam moj ugao priče, dakle, prošle godine u ovo vreme mi raspisujemo taj konkurs i šalimo se ono interno kako ćemo sigurno dobiti mnogo rukopisa, u tom trenutku ja očekujem da ćemo ih dobiti 150-200 i već se ono, muka mi je od pomisli ono, koliko ću morati i čega i šta ću se morati da čitam. Međutim, kao ajde, zezamo se da u stvari za svaki konkurs koji dodeljuje jednu nagradu, je bitno da dobije samo jedan rukopis dobar. I da je, ako to dobije, sve ostalo je nebitno. Ali ako ne dobije nje, on je u problemu. Pritom, kažem, mi smo imali tu situaciju, imaš i sponzora, imaš partnere u celom projektu i samim tim dodatnu odgovornost. I bila je ta zanimljiva situacija da kako sam ono, tranžirao, što se kaže, čitao prvi krug, a prvi krug je uvek čitanje jednog manjeg početka, da kaže svake, gde ti eliminiše suštinski sve one koji su zalutali, da ne kažem neku težu reč. Nešto kao, vrlo brzo se izdvojilo nekoliko rukopisa, i meni je bilo jako interesantno, da su uglavnom bili rukopisi sa najneobičnijim nazivima. Aha. I sećam se, ono kad smo napravili širi izbor nekih 30-ak, da je meni pisala Milica Vučković, naša spisateljica, bestseller autorka, kaže, ona, Meri, vidi, ne znam ništa o tvojim rukopisima, ali ja glasam za ovo. I ona mi napiše pet knjiga koje su ušle u najuži izbor, ja, posle na osnovu naslova. Jer kao, ušto mi je strava, niko nije zaboravljen. Uvidi ovo uppercut, uvidi ovo, ne znam. I sad kao, nabraja te, i ja se smijem s njom, onda razmišljam, pa reko, ona stvarno nabrojala knjige koje imaju, ono, koji su zaista meni bile najbolje. Da. I tako je bilo. Onda, naravno, posle je bilo smešno kad se pojavilo, kao najviše izbilo, ono kao, sam ja birala ili ti, kao, trala, ali nema veze. Ali, kaže, mi smo imali tu ludu sreću s tobom da se nama tvoj rukopis vrlo brzo izdvojio. I onda kada smo došli do tog nekog najvržeg izbora i kad smo rekli, ok, nas troje iz buke ćemo sad to da pažljivo pročitamo od početka do kraja i da svako da svoju listu, dakle da poređemo po nešto i onda ćemo da sabiramo glasove i da glumimo ozbiljan žiri, kao, mislim, kako drugačije. Mislim, tako na kraju krajeva svi žiri rade. I tu je isto bila ona situacija na svu sreću, jer ja sam stvarno bio spreman da se pobijem sa svojim bližnjima za tvoj rukopis, da smo svo troje stavili tvoj rukopis na prvo mesto. I onda smo odahnuli i rekao, ok, imamo pobednika, lako nam je, ne moramo da se preglasavamo i slično, i na kraju da ne dođemo u situaciju da moram sutra da radim na romanu koji po meni nije bio najbolji. A vidi, demokratija je nezgodna stvar kad si u manjini, znaš, tako da, znači, to je bio tako izgledalo tih nekoliko meseci iz našeg ugla. Kako je izgledalo iz tvog ugla? Evo, sad ću te pitati, dakle, tebe je taj konkurs iznenadio, dakle, Jesi ga ti sama primetila na društvenim mrežama ili ti je neko rekao? Mislim da sam ga ja videla, onda su ljudi krenuli da mi šalju, svi koji su znali da pišem. A šta su znali, ja sam, kad kažeš znali su da pišeš, šta su znali? Pa, kako ko, neko je znao da imam još, recimo, trećinu romana da završim, a neko je znao da idem na te neke časove kreativnog pisanja i da pišem neki roman, vrlo maglovito.
I ja sam bila u fazonu, nemojte mi šaljite, ne, ja ovo ne mogu završim. Nemam gotov roman, postavite me na miru, bit će sledeće godine. Međutim, tako su me presirali i ja ne mogu ošto se setim kad sam prelomila i kako sam prelomila. Da kažem, ajde, dobro, sešću, završit ću, probat ću u stvari da završim. Pa... Nisi ti poslala baš pred kraj, ti si negde bila... Jesam. Pa nisi baš pred jesam. Kraj. Jesam, jesam, 100%. Šta, no, hvatanje zadnjeg voza. Da, da, pa čitala sam do poslednjeg trenutka. Sam prečitavala. Da, to je u redu, to je u redu. Ne, ja sam ga završila jedno, pa možda čak i mesec dana ranije. I onda sam još neku laganu drugu ruku uradila i to je provalilo iz mene. Aha. U stvari. Ali tebi je u stvari taj konkurs bio onaj finalni puš, tako nešto je. Što te gurnulo to završi. Tako je. Jer ja znam iz razgovora sa mnogim piscima, pogotovo za prvi roman, počinjati je užasno lako. Završiti je gotovo nemoguće. I 90% ljudi ne postanu pisci, a imaju potencijal zato što nemaju snage da izguraju do kraja ili na kraju se ne osjećaju sposobnim ili prosto nisu zadovoljni krajem, jer kraj je vrlo često problematična stvar. Aha, kako izaći iz toga? Kod mene nije bilo to u pitanju, nego je bilo u pitanju taj jedan osjećaj potpunog beznađa, šta ću ja da radim sa romanom, završeno. I šta, evo, ti prvi ga ne bi pročitao da sam ti ja nešto poslala na mail ili pokucala. To je veliki problem i to priznajem, znači mi smo zatrpani vrlo često rukopisima i između ostalog, to što jako mnogo ljudi šalje svoje rukopise, meni negde, u meni stvorilo tu ideju o raspisivanju konkursa. Jer sam želeo na neki način da uputim javni poziv, da pozovem na ljude da se jednostavno da se usmere, da ne šalju, da ne rasipaju, nego hajde da nam pošaljete gotovo nešto na čemu ste radili. I sad, da ne bih ono cepkanog uma, bez fokusa otvarao, znaš, ti nekad ti stigne rukopis kad si raspoložen, pa, a nekad prosto nema živaca za to u sredci drugih poslova i to prosto nije fair. Ja sam rekao, ok, ajde da ja odvojim jedan period vremena kad ću stvarno tim ljudima se posvetim i kad ću na kraju krajeva tim pozivom upravo takve ljude kao što si ti da nateram da to dovrše ili da pročitaju ponovo. I to je zato urodilo plodom. I ja verujem da je negde i tebi to te gurnulo preko te ivice između absolutno. Polu autora i konačnog autora. Tako je, ko zna da li bih i kad bih završila roman da nije bilo konkursa. I još jedan fenomen se kod mene pojavio u pisanju, a to je, i to sam slušala i čitala u biografijama pisaca, kad pisac kaže, kao ja sam počeo da pišem, a onda je tekst počeo da se ponaša autonomno ili da tekst piše mene. To se meni dogodilo. Tekst mi se oteo u jednom trenutku, ali to je išlo periodično. Znači, tekst kao da oživi i vodi me i onda ućuti. Aha. I onda to kad tekst ućuti, pa moram ja da smislim, da uključim raciju i da kažem, aha, okej, sad ću ovaj lik će da uradi ovo, a ovde sad mora da se desi ovo. To sam, nekako mi je bilo kao da vršim nasilje na tekstu. Nego sam onda čekala da mi se opet... Tako da sam ja u stvari u tom nekom periodu čekanja da mi tekst došapne gde dalje treba da idemo, i ako sam znala otprilike kako ću ga završim, je u stvari došao poziv na konkurs i onda sam sela i uslovno rečeno na mišiće ga završila. Dobro, ali ti si imala ideju kraja? Da, ja sam znala ko je počinilac, gde će da se... Samo razrešenje je bilo pitanja. Da, u stvari egzekucija samo. Da, tehnička stvar. Samo da sedim da napišem. Da sedneš da na samo toliko. Da. A koliko dugo si pisala knjigu? Tri godine. Si živjela 3 godine s tim likovima? Potpuno, da. Ja sam, to je neka vrsta obsesije, stvarno prave obsesije. Bukvalno da pravi neki paralelni život, kao da sad ti imaš svoj život i život tvojih likova u kome si ti posmatrač neki. Tako je, i oni su stalno, neprestano sa mnom, i sve što sam, ja sam u to vreme besomučno čitala, mislim, ja stalno besomučno čitam, u to vreme sam čitala mnogo hudanita, sve čega sam mogla da se dokopam, i generalno šta god da sam čitala nekako je koreliralo kao da su svi tekstovi koje sam čitala i taj tekst koji sam pisala živeli u tom jednom paralelnom svetu i sve nekako što sam čitala je imalo veze sa tim. Ja inače mnogo hodam i slušam knjige, jer ne mogu da stignem da pročitam onoliko koliko bih htela, tako da uvek čitam jednu fizičku pravu knjigu, a drugu slušam. Na engleskom slušaš? Na engleskom, da.
Sad su se pojavili neki na srpskom, to moram da, da overim, da vidim kako je to. Kako je razlika u percepciji knjige kad se čita i kada se sluša? Moraš da se navikneš, meni je u početku bilo teško. Šta da slušaš, da ispratiš radnju? Da ispratim, da. Da si vraćala za ostavljanje? Jesam, u početku sam slušala više puta recimo istu knjigu. Aha. Tako, to je pitanje treninga, sad sam se nekako navežbala. Ono što, mislim, ja vizuelno pamtim i ono što me, ne znam kako izgleda korica, znaš, ne mogu se setim, recimo neko mi kaže neki naslov, ja nisam sigurna da li sam čitala, onda kad mi kaže šta je, o čemu onda, se radi. Aha, da, znam da sam je slušala. Ali to mi nekako štedi vreme, odnosno sve te neke stvari, to hodanje, kuvanje, peglanje, usisavanje, pa sve jeste. To, ja gurnem slušalice. Ja tako zamišljam i ovaj podcast da će biti jedna od stvari koju će ljudi zapravo slušati tako. Mislim, imaš situacije gde prosto sedneš pa gledaš, i sedneš pa slušaš, imaj. Ali recimo, meni je ovaj format se pokazao kao savršen za vožnju kola, dužno vožnju kolima. Tako je, da. Za te šetnje, kad treba stačke A u tačku B, ja imam pola sata, ja pustim neke razgovore. I zapravo, mislim da je negde i uspeh podcasta u stvari vratio nas na ono 100 godina unazad na uspeh radija. Da ti možeš da radiš još nešto. Ne tako. Sad baš preterano intelektualno zahtevno, jer tako. Onda već ne mogu. Ne, mogu samo da mi svira neka tiha muzika yes. iza. Ali svi oni, da kažem ti, dosadni poslovi, tipa pranje sudova, sisavanje, rad po kući, kuvanje, pa to je genijalno. Yes. Ja to vreme više ne doživljavam kao izgubljeno vreme, tako kao neko tako. Vreme da sam ja sad jao radio neke glupe poslove. Tako ja tako. Sam se obogatio slušajući tako te razgovore, a ovo je jako čista mehanika. Jeste. Tako da kapiram da je za audio knjige, mislim da su audio knjige da negde budućnost mnogo više nego elektronske knjige, zato što smo mi prošli smo kroz tu neku mini revoluciju koja se na kraju nije dogodila i u smislu da su se te elektronske knjige svuda 10-15% prodaje, ali su audio knjige nešto što raste i to je nešto što je, čini mi se, baš propašću radija. Formatiranjem radio stanica, pravljenjem od njih bukvalno ono idiotskog programa sa 40 istih pesama i voditeljima koji ne kriju dobro raspoloženje, oteralo ljude u podcaste, u audio knjige, u audio sadržaje gde oni zaista, jer na kraju krajeva mislim, ljudi su od ovih pričali priče. Oko vatre pa nadalje. I mi volimo priče. I mi kad se skupimo, zašto se skupimo kao prijatelji, nego da pričamo jednim drugima priče. Tako da ja to doživljam. Znači, čitala si ono, knjige, ko je ubica, ko je to uradio. Jeste, ali da, to je kod da. Nas ti u stvari jako je teško, ti nemaš uzore u domaćoj književnosti, ali tako? Jako ne, ih je malo, jako je malo žanrovskih pisaca. Malo ih je, recimo, Pavao Pavličić je. Dobro, on je sjajan autor hrvatski, koji je 70-ih i 80-ih. Tako je, mislim, meni je sve to što je pisano na tim jezicima, ja to meni je to naše. Ne, to se podrazumeva. Tako da, eto, meni je Pavao, ostao kao, ja sam ga kao dete, stvari, prvo upoznao kroz filmove. On je bio demo sa Zoranom Tadićem, meni su radili one sjajne filmove, Ritam zločina, San u ruži i slično, i to su zaista bili prvi, uslovno rečeno, krimići tako kod je. Nas, ali krimići sa jakom socijalnom linijom i pod dva, s jednim ozbiljnim noir atmosferom. Jeste. Znači, Ritam zločina, koji danas kad ga gledaš, on je kao ono hollywoodski klasik jeste, izgleda. Jeste, super je. To je dobar uzor. A koji ti je stranih pisaca bio uzor? Super. Pa ja ne... Šta god da sam čitala, vratila sam se na kraju na Agatu Christie i na P.D. James, recimo. Ima ovih novijih nekih, ali to mi nije, čak mi nije ostalo ni u sećanju. Ali sam vrlo brzo shvatila da ja to ne mogu. Mislim, to što radi Agata Christie, to je prosto, ja ne razumem i dalje kako se to radi. Iako sam ih analizirala, čitala i tako, ali nisi na kraju krajeva tvoje, pretpostavljam da osnovna ideja nije ni bila da se nije. Deklarišeš kao žanrovska spisateljica. Nije. Ali čak nisam mogla ni da pokupim od nje neku foru, jer je to da, na toliko da. Visokom nivou, kako bih rekla, da i onda kad neko kaže, da, to su Agata samo krimići, ne, vaši, to, ali sedi probaj. To je teško majstorstvo. Da. A reci mi, da li si imala strah od onog sindroma, znaš kao kažu bendovi prvog albuma, da hoćeš sve da gurneš u tu knjigu od uvek? I sebe, prijatelje, i roditelje, i iskustvo, da. Jel si zazirala od toga? Učinilo mi se da sam previše zadrobila u jednom trenutku, ali ne na nivou toga mog ličnog iskustva, nego na nivou referenci, ne znam, i antika i filmske reference. Učinilo mi se da ima previše motiva. Da si obremenila tekst previše. Jeste. Jer sam nekako to asocijativno pisala. Pa da, ali mislim, evo, iz mog Googla nekoga koji je radio na tom tekstu i pročitao ga mnogo puta,
meni je tvoj tekst između ostalog zato bio ovaj, osveženje, jer pod jedan ne liči na srpsku književnost. Srpska književnost je negde malo ostala zarobljena u nekom vremenu, ona kao da nije doživjela onu postmodernu ovaj, revoluciju u književnosti i bukvalno meni je i dalje od... Kad čitam domaće pisce, tužno mi je reći, ali jedan od najmlađih i najtalentovanijih mi je Basara. Čovek koji i dalje, kako kažem, on se igra tekstom i on se ne libi referencije, on se ne libi digresije, on se ne libi da se zeza u svojim knjigama. Da, on je izuzetno vrcav, da, i to mu je... I to meni jako fali u domaćoj književnosti koja sebe preozbiljno shvata. I tek sad posljednjih par godina čini mi se da isplivavaju tako te novije generacije autora, mislim i ti si među njima sad kao, to je vrlo širok raspon godina, neko ima 25, neko ima 60, nije bitno, bitno mi je moment pojavljivanja, da konačno imamo autore koji su malo i čitali i koji prate svetske tokove i na kraju krajeva koji pišu na način na koji mi danas razmišljamo, a mi razmišljamo sa gomilom digresija, sa gomilom asocijacija, sa gomilom referenci, mi svi živimo pop kulturne reference u našim razgovorima. Na kraju krajeva mi danas komuniciramo putem mreža, mimova, putem na kraju krajeva kada želimo da nekom pokažemo kako, šta mislimo, mi ubacimo YouTube pesmu, ubacimo GIF, ubacimo meme, ubacimo šta god, nešto što je u stvari prva asocijacija. Meni je milion puta, ja kroz Muppet Show i Monty Python GIF-ove pokazujem kako se osjećam i kako gledam na nešto. Tako da, mislim da si tu ubola i da to što si tebe plašila, što si plašila da u stvari opterećuješ tekst, da si mu zapravo dala tu jednu liniju koja ga je izdvojila iz ostalih i koja je na neki način ga učinila referentnim danas. Jer mi živimo sada i ovde. Ako nemamo reference na ovo i sada, onda bolje da smo Italo Calvino pa da umemo da napišemo vanvremenski roman, ali većina ipak ne ume. Dakle, ajde pišemo o ovome sada, u ovom trenutku na kraju krajeva muzika, knjige, filmovi, svi smo odrasli na tome. Te reference govore o ljudima. Nema recimo uopšte muzičkih referenci. Znači, ono što sam, od čega sam bežala... Zašto bežiš od muzičkih referenci? Ne samo, bežala sam od opštih mesta, u smislu tog, mi smo spavali ovaj, na klupi u parku i slušali smo EKV i bili smo nenormalno cool, stajali smo a vi skrica, danas jeste. Ovaj, to me stvarno nije zanimalo i nekako me, kako bih rekla, ni danas, ne zanima me ni privatno. Pa meni to vrlo često bude neka ozbiljna dijagnoza ljudi koji se nisu mrdnuli. Tako je. Znači, svi mi to volimo i svi, meni se toliko podrazumeva da je malo i besmisleno pričati o tome. Tako, to je bilo, to je prošlo i ajmo da vidimo šta je sada i u stvari ono što i nekako, kako percipiram autore, mnogo je važan taj, nemam to drugačije da kažem, nego doživljaj sveta. Doživljaj sveta i u vremenu, u stvari. Tako da oni autori koji mi se dopadaju su autori koji negde ili imaju nešto zanimljivo da mi kažu na tu temu ili imaju doživljaj sveta koji se poklapa sa mojim. Tako je. Tako da nisam razmišljala uopšte o ovim referencama i o svemu tome kao u tom smislu kao da li je tekst savremen ili nije, kakav je moj doživljaj sveta ili nije, ali da, to jeste moj doživljaj sveta, jer živim paralelni život, taj jedan koji je realan i taj drugi koji dolazi iz svih tekstova u najširem smislu koje konzumira. Pa, iskreno da budem, znaš, kad sam razgovarao isto sa nekim kolegama tvojim koji se bave pisanjem, i imali smo tu temu, dakle, da makoliko s jedne strane svako ko se bavi pisanjem bi najviše volio da sve vreme sveta ima za to i da se time bavi, ja mislim da bi se tu vrlo brzo municija ispucala. I da je ovaj svakodnevni život, ma koliko nas opterećivao i bio negde nekad nepodnošljiv zbog svog tempa, zbog onog isepkanosti na sat vremena, na obaveze, na deadline-ove, toliko je on jedan neiscrpan, nepresušan izvor inspiracije. Jer ti kroz svoj posao, recimo, srećeš jako mnogo ljudi, rešavaš mnogo problema, doživljavaš anksioznosti i depresije, suočavaš se sa tim, ono, treba preživeti svaki mesec, platiti ovo, mislim, deca, kućni ljubi, sve to, osoba koja ima luksus da sve to u svom životu ne mora, ja mislim da ta osoba vrlo brzo postane vrlo, kako kažem, isprazna i tu nema baš mnogo čemu da se piše. I tvoje nakupljeno iskustvo se takođe vidi. Dakle, svi ti ljudi, svi ti likovi koji si izgradila su negde, kako kažem, proizvod svih onih ljudi koji si ti u životu sretala i to lično iskustvo, apsolutno ne treba bežati od njega. I naravno ćemo, pa čije ću da ugradim ako neću svoju? Pa naravno. A reci mi, pričala si mi da ti je takođe značajna bila ta književna radionica Zorana Živković. Jesi.
Zoran Živković je, za one koji ne znaju, svojevremeno prvo bio poznat kao izdavač. Dakle, ja sam odrastao između ostalog na njegovim edicijama. Takođe, i mnogo mi je to bilo Polaris. Važno. Jeste, ja sam tu otkrivao pisce, recimo poput Ursule Le Guin, recimo, koja mi je bila jako značajna formativno. Tako, i gde sam prvi put, čini mi se, ja sam kroz Ursulu Le Guin otkrio kako žene mogu dobro da pišu. I to bi bilo jako značajno i kako u stvari, kako nešto što se uslovno rečeno može nazvati i feminističkom književnošću, ne mora biti pamfletski i ne mora biti ni u kom slučaju nešto što se ne tiče muškaraca, naprotiv, tiče ih se mnogo. I mislim da je ona za emancipaciju žena, a posebno muškaraca koji ipak čine većinu čitalaca žanrovske književnosti, bar u svetu, to bilo neprocenjivog značaja. Ali da ne nabranjam sad i sve Artur Clarkove, Isaka Simove i ostale s kojima nas je on upoznao. Filipe Dikove, Filip Dikove, to reći da pričam. Da, to. I to je nama bilo neprocenjivog značaja. I, kako kažem, bukvalno on je nama pomogao da preguramo i te 90. Čini tako mi se da nije bilo njega. Njegov prevod Paklene pomoranče, recimo, majstra. Jest. I to, kažem, tih par izdavača poput njega i poput Bobana Kneževića i Gorana Skrobonja, oni su bukvalno stvorili i održali žanrovsku scenu ovde i on društvo Lazar Komarčić koji se skupio u Domu omladine, sam takođe odlazio. Zoran Živković je nakon toga krenuo ozbiljnije se bavi pisanjem i Zoran Živković je u jednom trenutku dobio svetsku nagradu za fantastiku. Tako što je, čini mi se, ovde nekako prošlo prilično nezapaženo, što postoji jako veliki prezir prema svemu žanrovskom. A, kao kažem, svetsku nagradu za fantastiku su pre njega dobijali pisci poput Neil Gaimana. Samo ću ti reći da te godine je Neil Gaiman sa Koralinom bio u konkurenciji i Zoran Živković ga je pobedio. A pritom je Gaiman dobio ranije i svi, da kažem, pisci za koje znate, koje spomenete velike iz oblasti fantastike, bili su ili nominovali su dobili tu nagradu. I Zoran Živković je zapravo na polju mnogo veća zvezda nego ovde. I to su i on je verovatno, pa mislim da je on uz Pavića i možda Velikića, najprevođeniji pisac je Gorana Petrovića, ali se za to ne zna. Znači, za ove će svi nabrojati, ali on, pošto je žanr, njega ćemo po tepih i to nije bitno. Meni je jako interesantno, kad si mi rekla da si išla kod njega na časove. Idem i dalje i ići ću šta znači škola pisanja za nekoga ko želi da završi prvi roman, šta je tu tebi najviše pomoglo? Ja sam to upisala zato što sam, u stvari ovako, pošto sam tako, ja, na primjer, jedno 15 godina želela da počnem da pišem i to se nikako nije dešavalo. Ja sam besomučno slušala intervjue, slušala podcaste, gledala raznih pisaca i onda sam tako slušajući Čaka Polanika, neki njegov podcast, neki sa njim, onda je on ispričao kako on ide, kako je krenuo na radionice pre nego što su ga objavili prvi put. I nastavio da ide i dan danas. I sad kad je velika zvezda, da. Tako je. To je kao neka grupa, kao ono anonimni alkoholičari. Ja iskreno da budem, ja to tako zamišljam. Vi sedite svi u krugu i ti ustaneš i kažeš ja sam Mirjana Drljević i ja sam pisac u pokušaju, šta? Znaš kako? Ovo je još bolje. Ništa mi ne čitamo, nego sve čita profesor. Dobro. I ono što je, znači, zašto sam krenula? Zato što mi je trebala struktura. Trebalo mi je da mi neko kaže, ti sada meni svakog ponedeljka uveče treba da pošalješ 3 strane kucanog teksta. To zvuči kao jednostavno, a uopšte nije. Ne, nije, ali ja pošto sam štreberka, kad mi neko kaže ti sad to uradi, ja onda to uzem i uradim. Odlično. Ti si u stvari prava osoba za takve škole. Tako je. To je i prvi, rekla bih, najveći benefit. Ono drugo je, profesor je izuzetno, kako bih rekla, diskretan čitalac. On se ne meša u temu, stil, kad kažem stil, mislim na estetiku, likove, zaplet. A gde interveniš? U jeziku. Šta to znači? Najfinije u jeziku. Nemojte reći inspiracija, recite nadahnuće. Zamenite red reči u ovoj rečenici, samo ovu reč premestite na treće mesto, ovo stavite na drugo. Ja ti obogatilo to? Rečenica propeva. U stvari, kod njega sam izoštrila taj osjećaj za finesu u jeziku. Izuzetno. Potpuno sam se vratila, jer ja mnogo čitam na engleskom, mnogo sadržaja, mislim, to gledamo na engleskom. A to preneseš to u svoj rukopis?
Koje? To čitanje na engleskom. Kako to utiče na tvoj rukopis? To mora da se odstrani zato što ja pišem na srpskom. Ja moram da zaboravim taj engleski i to je ono što mi je on pomogao. Mislim, svi koji dolaze kod njega na radionice, nama je jezik zatrovan, anglicizm zatrovan. Nema ništa protiv engleskog, ali da, srpski je prosto Mi malo zaboravljamo neke naše reči i ućemo, čini mi se, u taj manir da konstantno jednu istu reč koristimo da neki pojam označimo, a imamo još tri u rezervi koje smo zaboravili. Da, koji su atrofirali skroz. Tako je. U tom smislu to mi je mnogo značilo, sad ja naravno veći deo života sam ipak čitala na srpskom. Jako, da. I to sve stoji u nekoj fioci. Te reči su se prosto sad povampirile i meni se vratio osjećaj za jezik koji sam negde počela da gubim i radom u advertisingu i čitanjem na engleskom. I ono što je takođe bitno, prevodi su očaj kod nas. To je velika borba, velika borba sa prevođenjem. Ja čak čitam i pisce koji nisu native englezi, mislim ne pišu na engleskom, čitam ih u engleskom prevodu zato što je bolje vrlo često. Tako je, tako. Uđem, pogledam prevod. Tako da, stari prevodi su dobri, pa onda to sad kad se vraćam na nešto, onda to čitam na srpskom. Ali ono zašto sam zahvalna profesoru Živkoviću jeste to istančavanje osjećaja za najfinije na finese u jeziku, i jer bez toga nema pisanja. Sve je u detalju i jezik ti je jedini alat. Ti imaš samo reči, interpunkciju, ništa drugo nemaš. Ono što je kod tebe meni takođe privuklo pažnje još prilikom prvog čitanja, to je sjajno korišćenje dijaloga. Dijalozi su slaba tačka domaćih pisaca. To je ono što moram da kažem, i uglavnom oni deluju prilično statično na radnju, jer nekako mi se čini da u mnogo slučajeva junaci, protagonisti te dijaloge rade kruto, nerealno, i ti dijalozi nam uglavnom ništa ne kažu. Oni deluju kao popunjavanje prostora u dramama Siniše Pavića na televiziji. Znaš, ono kad kaže... Dobar dan, dobar dan, kako ste vi, a vi? Da, onda kao bio Petrović. Koji Petrović? A, onaj Petrović. I onda tako prođe vreme, gotova scena. E, kod tebe toga nema, i kod tebe zapravo kroz te dijaloge radnja prosto diše, dešava se. Ona ne dešava se zastoj, nego protok. I pod dva, kroz te dijaloge sam ja najviše saznao o tvojim likovima. Mnogo više od onoga što si ti usput nama rekla o njima, jer ti nisi previše pričala o njima, nisi ih previše objašnjavala, već si ih pustila da kroz delovanje i kroz te dijaloge objasne ko su i svoju motivaciju, i na kraju krajeva da dobiješ neku dublji sken njihovih ličnosti, i na kraju krajeva i vidiš zašto deluju na određeni način. E sad, s obzirom da si dramaturškinja po obrazovanju, da li misliš da je to formalno obrazovanje koje si dobila na FDU zapravo tebi dalo taj kvalitet u pisanju? Druga je priča pisati drame, druga priča je pisati roman, ali dijalozi su nešto na čemu se, kao kažem, drama zasniva. Tako je. Ja sam apsolvirala dramaturgiju, nisam diplomirala, samo da ne bude tu kao da se lažno predstavljam. Ali da, to jeste moje obrazovanje i moje opredeljenje. I nekako moj onda pogled na sve tekstove je bio uslovljen zapravo tim obrazovanjem. Da, kad mi to kažeš, da, loši su. Znači, postoji taj jedan književni dijalog u domaćoj prozi koji je prosto nepodnošljiv. Beživotan, nerealan je. Tako je, tako je. Jer se valjda pisci plaše da će ući u tu neku u nižu književnost, jeste, u taj neki kao da... Niko ne koristi sleng, niko ne koristi skraćenje, niko ne govori životnim jezikom, svi govore suvoparno i savršeno. Tako je. I ne razlikuje im se jezik kojim govore, što je jako veliki problem. Svi likovi govore isto, odnosno govore glasom autora. Tako je. E, to je ono, naravno, što na dramaturgiji naučiš odmah, svaki lik mora ti govori različito i... Da, u drami se sve dešava kroz dijalog. Nemaš drugo sredstvo. Tako je, ne postoji drugo sredstvo, odnosno to je glavno sredstvo, i radnja stalno mora da ide napred, i tu ću, ono što je takođe, i pisanje scenarija je takođe izuzetno korisno, ovde mi je nekako, čini mi se, i to pomoglo, ja sam bila uplašena od pisanja romana kao te neke ogromne forme. I onda sam bila u fazonu, pa dobro, čekaj, ali ajde da tretiraš svako poglavlje kao filmsku scenu. I onda nekako kad tako rasparčeš, onda ti lakne.
kao ok, imam sad samo ovo malo parče, pa to. I onda recimo profesor Pajkić je, to je jedan od prvih ono saveta koje nam je dao, jeste kad pišeš scenu, treba da znaš tri stvari. Zašto je ona važna za radnju, zašto je ona važna za lika koji se pojavljaju u toj sceni ili likove i po čemu je zanimljiva. Mm-hmm. Znači da mora da ima opravdanje. Tako je. Inače leti napolje u filmu. Roman oprašta više. I ja u tom smislu verovatno nisam istražila do kraja sve mogućnosti proze. Ona je nekako šira, nekako je velikodušnija u tom smislu. Ti u prozi recimo imaš luksus koji nemaš ni na filmu ni u pozorištu da uvedeš lika da ti kaže tri rečenice ili da ti ne kaže ništa i da ti se više nikad ne pojavi. Mm-hmm. To na filmu ne može zato što neće plati glumca da izgovori tri rečenice da se ne pojavi. Ili film od 6-7 sati je jako teško opravdati, a knjigu od 600 strana može opravdati. Apsolutno nije. Tako da, proza dozvoljava to da ti autor ispriča sve o likovima, a da oni ne moraju ni da progovore, naravno postoje romani bez dijaloga. Tako da u tom smislu, to kažem, nisam istražila, nisam rastegla mogućnost proze do njenih krajnjih granica. Ja sam išla, krenula sam iz onoga što poznajem, a ono što mi je negde proza dozvolila, što mi je roman dozvolio, jeste taj opseg vremenski, koji je negde, da sam pisala scenarijo, razmišljala bih ja, pa kako sad to budžetski, pa vidi koliko imam vremenskih tokova, pa kako ću da označim. Možeš da budeš raskošna dok kako god želeš. Možeš da ubaciš i vanzemaljce i veštice i sve ako si u tom žanru i sve trpi. Da, sve trpi, da. Tako da, u tom smislu, ali sve i, dakle, i to formalno obrazovanje, i veliko čitalačko iskustvo, i sve što sam pogledala, sve se to nekako uprede, pa to sad utiče na mene, ja ni ne znam kako, da. Da, kao onda, finalni proizvod kaže na kraju sve. Tako je. E, sad ću malo da te premotam na početak. jako me u stvari zanima sad kad smo ispričali ovu uvodnu priču vezano za ovu aktuelnu, nešto da te prosto izbacilo na površinu ljudima, da saznaju za tebe. Mene uvek zanima kako je došlo do toga, znaš, i otkud ti tu i kako si se formirala. Ako i jako volim, ja sam od uvek bio opsednut životima ljudi čijim delima se divim i koje volim da čitam, slušam, gledam, šta god, jer ovaj podcast i jeste u čitanju, gledanju i slušanju i onome što nas je formiralo. Ti i ja delimo, da kažem, te neke godine pojavljivanja na ovom svetu, rane 70. godine, crno-belo vreme. Moje prve fotografije su crno-bele kad sam bio bebe i to delo je jako smešno, da ne kažem neku težu reč o ovoj danas. Ti si rođena u Beogradu, početkom 70. Gde ste živjeli kad si se rodila? U Zemunu. U Zemunu. Otkud u Zemunu? U centru Zemuna. Pa to sad je vrlo, da, nisam ni ja sigurna, moja baka je sa troje maloletne dece posle Drugog svetskog rata se doselila iz... To je baka po? Crne, po mami. Po mami. Iz Crne Gore, iz Andrijevice. Dobro. Bez ičega. Ona sama? Sama, bez udovica je bila. A on je poginuo u ratu? On je umro. On je učestvovao, on je bio stariji od nje, on je učestvovao u Prvom svetskom ratu, bio je u nekom logoru u Nadmeđeru, vratio se bolestan i umro je posle Drugog svetskog rata. On je suštinski pred kraj. Žrtva rata. Tako je, da. Tako je. I ona je imala, znači, najstariju ćerku koja je bila udata, ovo troje su bili, još su se školovali. Aha. To. Među njima je tvoja majka. Moja majka. Doselili su se u Zemun kod nekoga. Kako su oni dobili taj stan, to ne znam. To je bio veliki salonski stan u Zemunu. Dobro. Gde su svi tako živeli, moja dva ujaka, moja mama koja se poslednja, koja je bila neudata, i tako su, ja mislim da su oni svi mislili da ona nikad neće ni udati, nego će ostati tako sa mamom. Sad će u sedelica. U sedelica, tako. Da, već 28 godina, to je kraj, gotovo. Tako je, to je gotovo. Moja majka se udala sa 38 godina, punih, što je za to vreme potpuno... Potpisali su je već bili, da. Gotovo. I do moje... Dakle, ona se udala, ona je imala 39 godina kad sam se ja rodila, a moj otac je imao 8 godina stariji, znači ona 39, on 47. Pazi, to je, aj kažem, danas je to postalo normalnije, ali to vreme to je vratno bilo nevjerovatno. Potpuno nevjerovatno. Svi su za mog oca, su svi mislili da mi je deda.
Ljudi su tada i drugačije izgledali. Yes. Moram, mnogo zbiljnije. Yes, mnogo zbiljnije. Sa 47 godina izgledaš kao sad sa 67. Mislim, yes. Tako je, da. Yes. Kaput, šešir, delo, to se gospodin tako ceo... Da. Yes. A čime su se bavili tvoji tako, roditelji? Da. Moja mama je bila ekonomista. Ono poslednje radila je, bila je finansijska direktorka u poštanskoj štedionici. Bila je nekoj visokoj, onako to. A moj otac je sa 17 godina otišao u Partizane, znači on je 24. godište. Veliki je taj generacijski spen. Ono što je još zanimljivije, njegov otac je imao 70 godina kad se moj otac rodio. Tako da se njegov otac, na primjer, borio protiv Turaka. Jo, fenomenalno. Tako da je to. Okay. Istorijska učitanka, bukvalno, jeste, da. Jeste, tako da je moj otac, recimo, znao Gorski vijenac na pamet, znao je sve te epske pesme, on je bio opsednut Turcima i to je njegov otac to njemu govorio, da, njemu čitao, pa nego mu je da. Recitovao, tako, to je njegovo nasljeđe i to je nešto što sam, recimo, od njega dobila. Tako da, prve 4 godine mog života sam živjela u Zemunu i onda smo se preselili na Novi Beograd, u blok 23 i tu smo živjeli moj otac, moja majka i moja baka. Aha, dobro. Mamina mama koja me je čuvala i koja je... Koje... Čekaj, si išla u vrtić? Ne, a ne. A tebe je baka čuvala? Baka me čuvala. Baka je bila tvoj vrtić? Tako je. I tako kako, je. Kako to izgleda? Ja imam... To je osoba prema kojoj gajim najtoplije osjećanja od svih ljudi u mom životu. Ona je, ispričat ću samo jedan, ona je žena, ja ne znam da li ona bila pismena, verovatno jeste. Ona je išla u neku školu i sećam se priče da je htjela da završi, da bude učiteljica, ali su je udali sa 16 godina. Dobro. Ali nije mi nikad ništa čitala, niti se imam sećanje da ona nešto, ne znam. Kako ste provodili vreme? Imala smo jedan ritual koji je, to je nekako ostalo i to je zauvek sa mnom. Ja sam imala izuzetno dugu kosu, nisu me šišali od kad sam se rodila. Dobro. I sad, na primjer, imam 5 godina ili 6 godina, kosu do kolena. Kako se igraš s tolkom kosom? Tako što kad se probudim ujutru, tako je, ona mi rasplete pletenice i očešlja me i ponovo mi ih uplete, ali... To nisu bile obične pletenice, ona je kosu delila na 4 dela. I te inače, kad se plete pletenica, podeli na 3 dela. Dobre. I to je ona pletenica koju svi klasično, znamo. Da. Ovo je neka specijalna pletenica koju sam samo ja imala na celom svetu. Samo je tvoja baba umela da je upleti. Tako je. I onda su, tako ja izađem sa tim pletenicama i onda me žene zaustavljaju i pitaju me kome je očešljao i kakve su to pletenice. I ja kažem, da. I to se dešavalo svakog dana. Ja nikada nisam išla puštanja kose, jer je bilo nemoguće, bukvalno da, kako bih obitavala u svetu sa tom. Da? Da. I to je nešto što je, ja mislim, ona želela u stvari da, jer mislim, da, mnogo bi lakše da. Bilo odseći detetu kosu. Ali tu otac i majka nisu smeli da se mešaju. Ne, tu nije bilo mešanja i to je bilo između nas dve. Tako da sam i zahvalna te pletenice, to nešto što je ona meni dala, što je samo moje i samo naše. Kad si mali, to je jako važno, da se jest, po nečemu ipak jest, si specifičan. Jest. Da. I dobro, znači ona je imala neki sigurno uticaj na tvoje odrastanje. Ono što je, ovo hoću da kažem, jedino čega se ja sećam i to su dve stvari koje sam ja naučila, čini mi se možda najvažnije ikada. Došla sam jednom kući i rekla sam da su neki dečaci gulili koru sa drveta i da je curila nešto zeleno i da meni izgledalo kao da je to drvo krvari, da je ono povređeno. I onda je ona meni rekla, nikada nemoj da povređuješ biljke, one su žive i one imaju dušu. To je za mene, ja imam u tom trenutku 4 godine da, i nemam da, koncept uopšte šta je živo biće. Da. Tako je. Ali vrlo formativno negde. Izuzetno. One imaju dušu i sad ja to negde po analogiji širim i na životinje. Naravno. I na nekako sad to da ljudi imaju dušu, to razumem. Ja u tom trenutku mislim da je duša mesto u kom, to odlično se sećam toga, duša je mesto na kome stanuje ljubav. Aha, ja imam tu ideju. Da. I onda dugo, recimo, nisam hodala po travi, da je ne boli.
da to je imalo svoje posledice. Da, da. Ali ta ideja da je sve oko mene živo i nekako povezano, ima dušu, to i rekla mi je, nemoj nikada radiš nikome ono što ne bi žela da drugi radi tebi. Isto sam bila jako mala za to, ja sam to strašno ozbiljno shvatila. Ali to su neki, kako bih rekao, vrlo dragoceni savjeti, jer tako postavljaju je. Neke jako zdrave teme. Tako je, tako je. I onda razvijaju empatiju. Tako je. To je empatija prema svemu, živom i neživom. To, da, to je ono što mi se čini da nekako se propušta danas u vaspitanju deci, da deci to manjka. I da oni su najvažniji i to se negde malo u vaspitanju okrenulo. Jeste. I valjda roditelji iz nekog straha ili ne znam čega počinju da se prezaštićuju tu decu i prave od njih negde malo i emotivne invalide, dakle tako osobe koje ne umeju da misle na drugim. Da ne kažemo male sociopate, ali... Ima i toga, to sad se zavisi od stepena ludila roditelja, ali kao roditelji znamo uvek dokle to seže. I šta se dešava kad ti krećeš u školu? Prvo, koju školu krećeš? Koja je to lokal? To je škola 7 sekretara Skoja. To je neka vrlo ozbiljna i velika škola. To je tako? Ozbiljna škola koja je imala bazen. Neverovatno. A vi ste ta škola? Da. Znači, ja sam jako mrzeo ideju da postoji... Čekaj, to je ta čuvena škola sa bazenom. On jedno vreme je kolala legenda urbana da tu stvari tamo gde su snimali majstori. Ali mislim da nije. Ali pošto je kao to bila, ali to je u svakom slučaju bila ta fancy škola na Novom Beogradu, gde mi svi smo mogli samo da je sanjamo. Taj bazen radio? Ponekad. Da, kao i sve kod nas, uslovno rečeno, treba sve posmatrati. Nisam se mnogo puta okupala u tom bazenu, ali eto, postoji. Da, ali je bila škola, bila je velika, koliko se sećam. Jeste, bila je velika škola i bilo je odeljenje za decu sa specijalnim potrebama, recimo. To je lepo. Oni su, jeste. To je lepo, oni su svi bili zajedno, igrali su se nama u dvorištu i to je tako bilo nekako... To je u stvari bilo zanimljiv način inkluzije te dece. Jeste. Oni su posle nestali. To je bilo neko vreme, da, i onda... Ja sam išao u osnovnu školu na Bulgudaru, Moše Pijade, i na nekih, 300-400 metara od nas postojala, ne znam da li još uvijek postoji, moram da prođem starim krajem da vidim, škola Boško Buha. Boško Buha je bila škola za decu sa specijalnim potrebama, posebnim potrebama. I tu si ti u stvari jako brzo se upoznavao sa tim da ta deca postoje. Ok, nismo ih imali u školi. Ono što je bilo negde meni, što sam vrlo brzo shvatio, bilo mi je tužno da je dobar deo učenika te škole su zapravo bila romska deca, koja su bila socijalno zapuštena. Oni su vaspitno zapušteni. I onda su bili pušteni tamo, lakše im je bilo da ih gurnu taj neki manje zahtevan program, ali onda se dešavalo da ih posle par godina, kad se neko ipak tu malo otrgne tome i izbori, onda ga prebace recimo kod nas u školu, gde je naravno bilo neuporedivo teže, ali je davalo ipak neku perspektivu. Tako da, ali bilo je dosta dece, mi smo isto tako na taj način, naravno bilo je tu i dečjih surovosti i svega to, ali i to je deo folklora odrastanja. Negde vrlo brzo, sećam se da su meni roditelji negde vrlo brzo, na vrlo oštar način stavili do znanja da neće tolerisati nikakvo zezanje, podcenjivanje te dece i da je to njima baš mi je delovalo onako da sam baš na ivici da jako loše prođem ako to uradim. Da će mi pogledati će mi kroz prste za razne stvari, videli me da nekog tu zezam takvog, ubiće me od batina, bukvalno. Znači, ali bukvalno ubiti od batina, to kao danas možda zvuči, ali tako je tad bilo, to je bila vaspitna mera i za to im apsolutno ne bih zamerio. Dakle, potpuno bi to bilo na mestu, tako da onda sad i ti gledaš svoje dece, naravno, to da usađuješ da nekako imaju tu vrstu empatije za osobe koje imaju određeni problem. I da cene to što oni nemaju problem, mislim, da shvate vrednost toga. I kako izgledalo? Znači, prvo, ti sad krećeš u školu, dakle, tvoj ritam se menja. Jeste. Više niste rekli sa bakom. Kako je baki bilo? Baka je umrla. Baka je umrla pre nego što sam ja krenula u školu i onda je moj otac, koji je bio, on je znači bio u ratu, pa je onda automatski ostao vojno lice i onda kad je imao, na primjer, 35 godina, poslali su ga u penziju, jer ih je bilo previše. Šta je radio u penziji? On se zaposlio. On je radio kao u opštini Stari Grad, on je završio neku višu upravnu nešto. Ne, nego moraš da se opredeliš. Ako imao je pravo da radi, onda ne prima penziju, nego prima platu. E, kad sam ja krenula u školu, onda je on rekao, ja sad idem u penziju. I čuvao me je otac. Jao, kako je to dobro. To je genijalno. Koji nikad u životu ništa nije skuvao, nikad u životu me nije očešljao, pomogao mi da se obučem, napravio sendvič koji on zvao sendvič i tako. Pa kako se snalazio? Pa mnogo mu je bilo teško. Mukice. Mnogo mu je bilo teško.
A moja mama je radila. Ali kako su obrnule te rodne uloge. Je, to je fenomenalno. Si imala feminističku porodicu feno zapravo. Feno jeste. Ali njega to pogađalo nekako. On je 24. godište. Ja ne mogu da pretpostavim sada kako se on osjećao, ali ja mislim da je to bio njegov izbor. Kako ti kaže, mogli su me pošalju u boravak. Da, on sad, on u tom trenutku ima tipa 54-55 godina. Ono, da. Tako je, tako je. Još uvijek je u punoj snazi. U punoj snazi. Kao ti i ja sada, da. Da. O, on je bio tako fizički stvarno jak čovek i, ovaj, i živahan, ali da, on je skandinavski tako, model porodice, majka radi otac. Bukvalno, bukvalno. Nikad neću zaboraviti te sendviće ovoliko debele, dve kriške hleba. On je to sve kao da te šalje u rat, a ne u školu. Bukvalno, da. I onda kuvano jaje smrdi, onda ja to izađem, bacim čim da mi ne smrdi torba. Ali ne smiješ tati da kažem, ne, da ne povrdiš. Ne, sam da kažem kako, pa da. Ovaj, tako da smo nas dvoje, onda dođem kući, on samo radi domaće, ništa ne zna, ništa ne razume. Da, paka. Mislim, to je bio tako. Bilo dobro, je simpatično, to je zabavno, ali dobro. Jeste. Kako, a mama? Ovaj, kako je mama figura u toj kući sad kad ona radi, a tata je kod kući? Kako to izgleda? Pa, znaš kako, mama je jadna, radila, pa je onda dođe, ne znam, vikendom je, na primjer, kuvala, pa nam to zamrzne nešto. A što, tata nešto, je bio u penziji? Pa... To nije značilo da on skuva ručak. Pa on je kuvao koliko je stizao, ali kako ti kažem, bio je spor. Sećam se, te kremenadle i pomfrić, to je bilo, kad mama ne skuva, onda on to prži. Ove, on je usisavao, on je podelili, su stvarno e, to je su podelili. Okay, da, da, to, ovaj, okay, to, ali nekako je i ona, da, to je stalno kuvala, ona je... Moja baka je vodila domaćinstvo do moje 6. godine i njima je bilo mnogo teško, oboje su bili u ozbiljnim godinama. Ali su imali jednu vrlo ozbiljnu kućnu pomoćnicu, ili tako, tako prvi 5-6 godina tvog života. Bukvalno. Jeste. Koja se bavila i mnome i kućom i to, i onda je to njima tako nekako bilo baš teško. I moja mama je teško je pala, smrt majke i tako, tako da i ona je bila nekako nije umela da kuva. Kad je moja baka umrla, nije imala i onda razloga. Tako ona je. Ona bila emancipovana žena zapravo vrlo, da. Tako je. Kažem, uglavnom bila je atipična porodica. Bila atipična porodica i ti si negde u stvari isto formirala u, da kažem, netipičnim uslovima, odnosno, aj si videla da tvoja porodica funkcioniše drugačije nego druge porodice, kroz razgovore sa drugom decom? Videla sam, da, nerviralo me užasno, ja nisam nikad bila sama kod kuće. To je veliki pakao, to se ja sećam da je jako, jer kako dođem kući iz škole, tako oni paf, jer svi su nešto radili od 7 do 3, ja sam bio u boravku. Da. I dođem kući u 3, eto, njih svi, ajmo da ručamo da. I nigde ne, znaš, dok ne znam, ne dođeš do 14-15, neće da ostave samo kod kuće. Ne, ja, i meni je užasno falilo, pritom bio mali stan, užasno mi je falilo to. Pa se rodio moj brat i to je jedna gungula večita, pa ti dolaze gosti, a dolaze gosti je bio redovna stvar, tada čak i ne najavljeni. Bez najave, tako je, kod nas nisu zaključavala vrata. Ja ulaze samo, ljudi. Ja sam samo mislio da je to samo kod mene, a onda sam shvatio da se samo pojave automobil naših prijatelja, parkira se ispred kuće i oni uđu. A moji srećni. A ja sam kod kuće sad, gde ste sad, devet uveče, razumeš? Ja u pidžami već, kao što da gledam otpisane. Da, da. Ali ovi bupnu i tu kreće, pale se cigare, otvara se rakija, idu ponoći. Da, to je ta jedna spontanost koja je... To je taj fazu. Ne, sad kod mene je bio i taj moment da su moji roditelji bili dramatično stariji od svih drugih roditelja, tako malo nesnađeni, i onda se to je imalo svoje loše strane, gde su bili konzervativniji od roditelja moje generacije, a imalo je i dobre strane što njima ništa nije bilo jasno, pa onda oni mene pitaju, a kako druga deca, onda ja kažem nešto lupim, kao do kad može pera da ostane napolju, ja kažem do 1 ujutru, oni kažu pa dobro, onda i ti, znaš kao? Pera nije, posle 9 nije izašao nikada, da. Tako da to je tako bilo nekako neki miks, ovaj, neobičan. A su uticali na bilo koji način na, da kažem, tvoje interesovanje? Da li se u kući čitalo? Da li se u kući... Ne, slušala muzika. Ne, Kako si dolazila ti? Kako si otkrivala te stvari? Ne, ja se bukvalno osjećam nekad, kad razmišljam o tome, kao da sam se izlegla iz jajeta, bukvalno nekog, razumeš, pa su me kao, onda tu sam kao neko vreme boravila. I ubacite neku grezu. Jeste, bukvalno. Tako, A da ti dođu afiniteti? Pošto ja i kod mislim... mene u kući se nešto nije ni čitalo, ni slušalo, i onda ja isto razmišljam,
kao, gde se to sad? Pritom, ne mogu da kažem da mi je ekipa u školi se baš ubijala od interesovanja, znači... Nije, ne znam, sad? Ja mislim da je meni bilo dosadno do bezumlja. Jer kao, mi smo se mnogo igrali na polju, ali kao pada kiša, ne znam, kućni red je, tako bilo je mnogo tih sati u danu, kad nema šta da radiš na TV-u, nema ničega, imamo dva kanala, crno-bela ili posle u boji, nema veze, ali nema sve, i to je isto strašno dosadno. Da, si imala dobru školsku biblioteku? Ili si išla u neku lokalnu? Imala sam i školsku, imala sam i lokalnu. Ta školska biblioteka, to nikad neću zaboraviti. Deca su imala pravo se upišu na kraju prvog razreda. I sad, pošto sam ja bila mali štreber, koju je videla je učiteljica, verovatno, ne znam kako je zaključila da čitam, specijalnu propusnicu sam dobila da se upišem na kraju prvog tromesečja. Opa! Kako si važna bila? Nema što sam. Ja nikad neću zaboraviti to, učiteljica ide ispred mene, kroz hodnik je škole. Pamtiš tu scenu? Da. Filmska lupkaju, scena. Lupkaju je štikle, ja idem za njom, ulazim u biblioteku, bibliotekarka ima onu punđu u 6000 redova i zlatnu olovku koja zvecka kad potpisuje one. A sigurno da nisi to sad izmisla naknadno, da nisi ove, konstruisala? Potpuno sam sigurna, znači to mi je jedan od ključnih momenata u životu. A sećaš kako su veliko izgledale i te žene i te police? Učiteljica mi je bila skoro midžit. Aha, tako da... ona nije bila. Da? Ali police, se... knjige, hodnik, toga sve... Toga se mirisa. Miris škole i mirisa biblioteka. Mirisa knjiga. Ima taj tepih, ima te police, ima te knjige, to mogu pola noći da prizovem. Da. Bukvalno. To i sećam se da... Ja sam bibliotekama, osjećao sam se sigurno. Da, ja kad imam biblioteku, ja sam jednom, moj deda me zimi doveo u biblioteku lokalnu da ja vratim knjige i uzmem nove. Ja sam ušao u biblioteku i zaboravio da me deda doveo. A moj deda je bio onako, kako kažem, starog kova, pa kao neće on da se nameće, pa on će... Ali pazi, njemu nije palo na pamet da uđe. I on je nekih 40 minuta stajao na zimu. Ja sam zableo. Šta sam ja radio? Ja sam našao ukoričene zabavnike. Iz 1949. 50. Ja sam to malo čitao. I onda sam na trenutku se setio da mi je deda tu propao u zemlju, uzao prvu knjigu, izletao napred, da me on sačekao besan, pokiso, smrznut, ali nije ušao. Ali sladak je deda. Zamisli to, da. Ali hoću da ti ilustruje koliko je meni to bio vremenski portal. Ja uđem u taj miris drveta, tepiha, knjiga, to neko osvetljenje u bibliotekama je bilo fino, nekako malo prigušenije. I kao da nije bilo spoljnih zvukova. Nije real, kao da izađeš u drugu realnost. Kao, da kao kad gledam u filmovima, to je to. Dakle, engleska biblioteka i naše su zaista tako izgledale. Da, tišina, poštovalo se sve to. I šta si čitala? Kako si još te birala knjige? To je meni isto jako zanimljivo. Redom, ništa. Niko mene nije imao da uputi. Ja sam redom, bukvalno ovo mi je davala mi ta školska bibliotekarka, a onda posle se otvorila neka lokalna biblioteka i tu sad kako stigne nešto ja uzmem. Da li je prikladno za moj uzrast, nije prikladno, to su onda ti tako čitanje Dostojevskog u osnovnoj školi, Hese, tako te neke... Pa ne razumeš možda baš sve, ali nema veze, tebi to ulazi. Da, i imali smo one knjige na metar kod kuće. I mi isto. Tu je bio recimo Tolstoj, bio Branko Ćopić, bio Andrić. To se kupalo preko sindikata, tako na rate, da. I to su sve stavili u moju sobu. Videli su ova budala čita, evo tebi. I kao to je bilo nešto, kao ona čita, kao to nisam nikad shvatila, je li to dobro ili loše. Ona čita, kao... Šta će od nje biti? Da, to nekako začuđeno, kao ona čita, mnogo čita, ona. Stalno nešto čita. Tako da, i onda sam imala, ja sam tako, bukvalno naslepo sam, znači, naravno, biblioteka Plava ptica. Kako drugačije. Taj, recimo, Frankenstein, to mi je bio Mary tako Shelley, jedan to je prvih divno. Sa ilustracijama, recimo, književnih, jeste. To sam čitao i Drakulu, to sam čitao, pa onda kad sam otkrio fantastiku, Elrika od Melny Bonnea. Mač od Šanare, ja od Terija Brooksa, da, to je isto genijalno. Morda na moru sudbine i sve te knjige. Tako je, to je Michael Moorcock. Jeste, Michael Moorcock, to je potpuno, i to su zaista, tek sam kasnije shvatio da su to bili vrlo referentni autori iz oblasti fantasija, recimo. Preozbiljna biblioteka. Onda recimo neko mi je poklonio, to je sve u tom periodu, neko mi je random, nikog nije bilo u okolini koji je nešto znao, vjerojatno je bilo na sniženju Solaris Stanislava Lema, na primjer, da mi dolazi u ruke, ja imam na primjer 11 godina. Dobro, to je baš ozbiljno, da.
I sad ja to ne razumem, ali razumem da je to predobro. Ne znaš šta, ali osjećaš. Ja imam doživljaj da je to nešto neverovatno važno i da su sad to neki, sad se otvaraju se sve novi i novi portali. I da ja sad moram to tako nešto, isto tako... To je jako uzbudljivo. Možda preuzbudljivo. I ja to nemam s kim da podelim. Odnosno imam, sad imam dve drugarice koje čitaju, ali recimo za taj Solaris se ne sjećam. Onda Grička vještica, na primjer, to je fenomenalno i onda ja to nosim sa školom na more, onda me zajebavaju kao ona nosi, sad sam opsovala u live u podcastu, zajebavaju me kao vidi je nosi enciklopedije na more, znaš, jer je bila ovako debela ukoričena, prezabavno isto. I negde u tom periodu, tako 11-12 godina, zakačim stalkera Tarkovskog na TV-u. To je baš zezno. Sad se prisjećam se tih nekih prelomnih stvari koje mene nekako vode. To je ono za čim je moja duša, ta duša koja je i u drveću i u životinjama i u nama i u kojoj živi ljubav, je čeznula za tim nečim očigledno nedokučivim ili misterioznim. To prosto da se razmakne stvarnost i da se otvori nešto što nekako stoji iza nje. Otvori se prostor, da. Yes. Ja sam imao taj moment, sećam se malo kasnije, 17 godina, kad mi ruku recimo dopao Majstor i Margarita. I kad ti shvatiš da kao ima iza Dostojevskog nešto. Yes. Ima onaj moment, to upravo kad se razmakne stvarnost i kad se otvori jedan mnogo širi svet, kad samo sebi to dozvoliš. Tako. I to je meni bilo baš strašno snažno i isto formativno u najboljem smislu reči. Ali recimo to sa filmovima, interesantan moment, prosto kao kad se obraćaš mlađim slušalcima i gledalcima ovakvih stvari, onda je jako bitno ne da im kažemo da nije bilo mnogo filmova na televiziji, ali su uglavnom bili dobri. I postojale su te neke emisije posvećene filmu, tipa Kino oko, Obojeni program, kako se zove, Obojena svjetlost, pardon, koji je Joško Marušić vodio, i gde su bile u stvari tematski ciklusi i svakog četvrtka, 7-8 nedelja za jednom, su bili klasici kriminalističkog žana, trileri, klasici, ne znam, ljubavnog žana, ali to su vrhunski filmovi. Ja sam to obsesivno sve gledao i isto, za mnoge filmove sam bio premlad, da se razumem, ali nije stajalo ono 12, 14, 16 u uglu, ja sam to gledao uredno sa svojim roditeljima. Ti roditelji su to puštali da se gleda, možda je bilo u nekom trenutku kao možda da ti pokriju oči za neku scenu, međutim, to je bilo jako značajno, jako uzbudljivo, i taj moment kad ti izađeš odatle, kad se završi i kad ti dođeš i kažeš, ne znam šta je ovo, ali mnogo dobro. Da. I onda dođeš u školu. Jeste gledali sinoć. I sad, ako je neko gledao televiziju, velike su šanse bile da je gledao to, zašto na drugom programu je bila možda politička emisija ili izveštaj iz CK, SKU, zasedanje 8. plenuma, ali ovo su svi gledali. Sećam se čuvene situacije kada je bio film Galipolje, pa je prekinuto emitovanje zbog nekog kvara. Svi smo došli u školu frustrirani, jer si video da su prekinuli. To je bio skandal, što nešto je desilo tako. Znaš, onda na trakama su bili filmovi i mi smo svi bili jako nervozni, čekali kad će oni da puste taj nastavak, i onda i cela Jugoslavija gledala nastavak Galipolja. Tako da, to je recimo bilo jako formativno, da. Jeste. Meni, recimo, ja neću nikad zaboraviti, odgledala sam Briljantin i onda je posle došlo, ali nisam, ne znam da li su me to vodili u bioskop, ne sjećam se. I onda je došla Groznica subotnje večeri i niko neće me vodi. I sad ja kukam, plačem i namolim, obećam i bratu Dujaka, koji je 5 godina stariji od mene, da će da me vodi. Da to gledamo i pogine ili umre Kardelj. Je li on poginuo ili umro? Ne mogu se setiti. Kardelj umro, da. I dani žalosti. Nema. Pa zatvorili su bioskopi, na primjer, u nedelju dana. Da, viš, recimo, toga se i taj film, na primjer, nikad nisam pogledala u životu. Stvarno? Dan danas ga nisi pogledala. Ne, zašto? Zašto? Subotnji večer i ne znam, nije mi došla na red. A dobar je film. Mislim, to je ozbiljan film. To uopšte nije običan musical, to je jedna vrlo ozbiljna socijalna priča. Verujem, ali eto tako, zbog Kardelja ga nisam... Prokleti. Znaš da je Kardelj imao, znaš kako je bilo Kardeljevo konspirativno, ono kao što je Josip Broz imao Tito. Edvard Kardelj je bio drug Bevac. A nemoj da zezaš. Kao što je Ranković bio drug Marko. Tako da, Edvard Kardelj Bevac, ja se sećam te značke koje sam uredno imao u svom kad smo skupljali značke. Tako da, drug Bevac mi dan danas neki zovu. Da.
E dobro, i sad kao ta, okay, ta škola se razvija, dolazimo do kraja osnovne škole i kao jedan prvi veliki test u životu, izbor je zapravo izbor te srednje škole. Kako si se opredelila i šta si upisala? A pa to nije kod nas bilo nekako, pa je, to je išlo teritorijalno, generacija... ja sam usmerena. A ti si generacija pre meni, mi smo bili prva sledeća. A, mi smo se odmah upisali, mi smo se odmah opredeljivali. Mi ne, jer ovo je bilo kao... Mi ste isto šuvaristi bili, da. Da, da, teritorijalno sam išla u najbližu školu i to je bila 10. Beogradska gimnazija koja je bila bukvalno kao zatvor. Užasno stroga škola i ozbiljna i ovaj, ja sam tako krajnje po inerciji sam ostala tu do kraja, to je, i završila sam neki smer laborant za fiziku, na primjer, imala sam nekih 5 vrsta fizike. I treću si se opredeljivala tek. Tako je, tu se, da, ne, nešto je bilo, svake godine smo su, prva je bila opšta, pa je onda druga bila da si društveni ili prirodni smer, a onda su poslednje dve bile ta usko kao neko... Ja tu menjaš školu. Ili ostaješ to? Možeš da, ako hoćeš nešto drugo, ideš u drugu školu, ali ja sam ostala nenormalno. Znači da sam htjela da idem nešto što je vezano za društvene nauke, morala bih da promenim školu. Moji roditelji su bili u fazonu da treba da se studiraju prirodne nauke i ovo je, to je davalo prohodnost za sve prirodne fakultete. To su nauke. Ovo drugo nisu nauke. A ne ovo mlađenje prazne slame, tako je. Viš kako si na kraju završila tako. Tako i i da se upiše neki prirodni fakultet, tako da sam ja tih nekih 5 fizika, znači ne, dobro. Ja sam, mislim kao, mnogo je bolje, recimo moja ćerka je baš izuzetno nadarena samo za društvene nauke i tu onda nemaš dilemu. Nema zbora, zašto je. A ja sam mogla jedno i drugo i onda tako, to su, pa kao dobro, ajde, nema veze. I onda kao trebalo je da budem ili mašinski inženjer ili elektrotehnički inženjer, tako neka inženjerka neka. Dobro. I onda ja ne znam kako saznam da ima neka molekularna biologija. Dobro. Kao genetika i to. Na kom I kažem ja ću to, na to je na prirodno matematičko. Na PMF-u, aha. Bilo. I ja kažem ja ću to i tu nekako ja njima ništa, oni sad to ne razumiju, ti geni, to nešto, ali neko im je rekao to je nauka budućnosti. I oni kažu dobro, ajde. Ja upišem to. 90. Te sreće 90. Pazi, a sad napravimo mali flash, znaš, na te 90. To je verovatno ono kao najsrećnija godina u istoriji ovih naroda. Jeste, nova mašina za veš, multipraktik. Jel tako bilo? Novi televizor, videorekorder. Da, to je Ante Marković vreme, dinar marka 1.7 i sve ostalo. I jedan, kao kažem, ozbiljna... Tu su zapravo dešavaju dve paralelna toka radnje. Jedan je ta bezbrižnost, da kažem, prvi put se stvarno osjećamo nekako kao da postajemo deo sveta. Ja se sećam tog šoka, tih Mars čokoladica u ovim free shopićima koji su se potvarali. Yes. Jedan put free shop nije samo na granici, nego i u centru grada. Yes. Ja odlazim i kupujem kese onih Mars i kupujemo gde može da se kupi na paklu strane cigarete da probamo. Jer kao sad, mi kao pušimo, imamo 17 godina. A s druge strane, paralelno, neki ljudi ozbiljno rade na rasturanju svega toga i imamo onu situaciju da kao kreće više stranačije, koje, nažalost, kod nas, svi nekako imamo lošu asocijaciju na to zašto je usledilo to što je usledilo. I mi smo nekako, za razliku od ovih drugih bivših socijalističkih zemalja koji su otišle na zapad i mi odlučili sa tog uslovno rečeno našeg zapada krenemo na istok i došli do sveopšteg urušavanja. Kako ti, znači to se sad tebi dešavite prelomne godine, ti upisuješ fakultet, nekako formirana si ličnost i počinješ da izlaziš. Gde izlaziš u to vreme? Znaš kako, to je kod mene dosta specifično to, zato što meni roditelji umiru jedno za drugim, 91. i 92. Dobro, znači to je tebi još dodatno te godine obeležilo. Tako je. Tako da ja nemam, baš se ni ne sećam najbolje. Tebi to prošlo u tom nekom bluru. Dok perioda jeste, to je najgore ono vreme. Znači, kreće raspad. A ti gubiš roditelje? Ja gubim roditelje, nemam ni brata ni sestru, znači ja sam jedinica, ostajem sama. U tom stanu, u 23. bloku. Tako je. Srećom primam neku penziju. To je bilo tako uređeno u to vreme. Tako je, do 28. Ja mislim do 28. godine. Tako nešto, nije bitno. Ali si pokrivena. Tako. Mislim, pokrivena, uslovno rečeno. Uslovno rečeno. Kad ne postane to 3 marke. Tako je. Čekove. Mama mi je radila u poštanskoj štedionici i sad ispisuješ. Ja tamo imam, tako je. A njene koleginice su tu da pomogu. Tako je. Ja ne mogu da se setim kad je to bilo, više ne znam, kad smo izlazili u Zvezdu i u...
Zvezda i Akademija, to je već bio, to je srednja 90, škola. 91. 92. To tad su bili, kad su Zvezda i Akademija bile u naponu. Da, 90. 91. 92. Da, to je tada. Ja sam tada, sećam se, Akademija je bila aktuelna. Jeste. Mi smo Padavičari bili u Akademiji, a ovi kao Šminkeri su bili u Zvezdi preko puta. Tako je, ja sam išla i u jednu, zavisi s kim. Sedela se na dve stolice. Na dve stolice, tako je. I tako nekako, ja ne znam, nedavno me je neko pitao, pa čekaj ženo, pa kako si ti to preživela? Pa ja sam rekla, ne znam, pa šta ću drugo? Pa imala sam ujake, ali znaš kako, tad je svima bilo mnogo teško. Znaš, tu nekako trebalo je preživeti, tako je, oni su isto imali decu, ono, u pubertetu, to, ili još ne rade, znaš, sve je tako bilo, mnogo je bilo teško. Nije bilo sad kao da se sad to nekom desi. Da, da, to je neki onako baš maglovit period, jeste, gde smo bukvalno od dana do dana se preživljavalo se. Prestrašno. Uglavnom, ja u tom doživim i tu vrstu oslobođenja gde mene sad više niko ne primorava da budem inženjerka ili molekularna biološkinja. Ja nekako čujem, pazi, ja nisam znala da postoji dramaturgija. Koliko ja živim u tom nekom svetu koji nema nikakvog dodira sa... Pa ti, to je tim interesantnije. To vidiš kako to dolazi iz tebe. Jest, to mene nešto. Ja ne mogu više se setim od koga ja čujem da postoji dramaturgija i da se tamo uči. Ja se odlučim. To je nenormalno. A to je hrabrost. Tamo primili koliko? 5 ljudi, 6, koliko je bilo? 10 su nas primili, ali je tad bila ozbiljna konkurencija. To je moje bilo sledeće pitanje. Koje godine ti upisuješ FD? 95. ili 6. Ja sad nemam, znači ja ne sećam. Dobro, dobro, to je znači, to. Znači kasnije, ja, jer ja imam, znači ja sam upisala treću godinu na molekularnu i bilo u fazonu ja ovo ne mogu, ne zanima me. Malo sam se, jednu godinu dana sam recimo tako bila u nekom vakumu i onda sam rešila da ću upišem dramaturgiju i godinu dana, svakog dana išla u biblioteku na FDU. A jesi išli u kinoteku da gledaš filmove? Naravno, to ste te pitali, što je kinoteka, jedna od bitnih učionica. Tako je, tako je. I tu se odgledaju svi Tarkovski, Bunjueli, Fellini, je li tako? Bergmani, Godari, Trifoji, znači sve. I tu ti stekneš vrlo ozbiljan temelj. Tako je. Znači, to sve ono što sam ja random gledala ranije, ja sam godinu dana sistematizovala, znači čitala, išla tamo, čitala drame i teoriju filma i pozorišta, svaki dan kao radno vreme. Dođem ujutro, do 3 recimo, ja to čitam tamo, hvatam beleške, ne znam šta, onda vidim šta imam u kinoteci, onda idem u kinoteku, gledam one studente kako pokažu samo indeks i uđu, a ja moram da kupim kartu. Još tako ću ja. Ove, da. I onda sam, pre nego što sam, što trebalo predam dokumenta, ja odem na prirodno-matematički fakultet i ispišem se. Znači, ja ne uzmem duplikat. Ja si mislila da tako mora ili? Ne. To je bila ta rešenost. Pali mostovi za sebe. To je bilo, bukvalno. Nemam B plan. Nema plana B, ja sad ovo moram da upišem, pazi, ja ostajem, znači... Hollywood ili smrt, Hollywood ili propast, da. Bukvalno, znači, ja ostajem bez penzije ako nisam redovan student, razumeš? Sad je sve na kocku. Znači, sve, ceo život. Ja povlačim taj dokument, ova žena na šalteru mi kaže, pa čekaj da dete da ti dam duplikate, zašto, šta, ne, zatvaraj. Ima tamo se zatvori dosije, znači ja sam sve to pokupila, predala originale na FDU i upisala. Prošla si. Da. Čisto da ilustrujemo, u toj tvojoj, znači vas je bilo 10. Ko je bio s tobom da ga ljudi možda danas znaju u klasi? Pa, Periša Perišić, koji radi recimo kao dramaturg sa Milošem Lolićem. Aha. Na njegovim predstavama. A u ovim drugim smerovima, režija, gluma, ko su bili tvoji klasići? Moji klasići, čekaj sad da se prisetim, ko je bio na... Ili s kim si se družila tamo, recimo, ne mora da bude i tvoja generacija, ko su prosto osobe... Da, razmišljam koje... ko je... Jesi stekla tamo, u stvari, kontakte i prijateljstva neka, sem Periša? Tu sam stekla muža. A, da. Stvarno, bili smo bio? Zajedno na klasi. Na klasi? Zajedno smo bili na klasi, tako je. Periša mi je bio kum na venčanju. Bože, ne mogu da se setim ko je Uglješa Šajtinac i recimo bio klasa pre mene. Mm-hmm. Eto, kolega iz najvišeg izbora za Ninovu nagradu. Tako je, i sad ćemo imati zajedno u Zrenjaninu zajedničku promociju. Sjajno, sjajno. Ko je još bio, na toj klasi bio Čeda Jovanović. Ko? Čeda Jovanović je bio na toj sa Uglješom, tako je. Tako je, tako je.
sa mnom na klasi je Vladimir Kolarić, on isto piše, izdaje. Da. I o to, ali ošte ne mogu se setim, vidiš režije i... O, sigurno je bilo, da, sigurno je bilo. Svaka generacija iznedri neke, sad uveć svi oni formirani i ozbiljni. Yes. Da li si imala onaj moment, kao pošto smo mi, koji jel, nismo bili deo tog kruga, ja se malo osjećala kao neka elita. Jesi imala taj osjećaj da si kao ipak... Pa jes, ne mogu sad... Mora malo ta snoboština da se desi, ne tako? Ne znam da li se meni... Nije a ti nisi deši iz tog milija, zato te pitam. Nisam, nisi ja sad sam dete bila... režisera i glumice, ne. Znaš, pa kao... Meni je tu bilo kao, znaš, jao, vidi sad ovo, strava mi je bilo, šta sam, jer ja sam stalno tragala za tim ljudima koji nešto znaju više da mi kažu. Dobro. Roditelji kao, znaš, to... Okay, I stalno sam za tim, u stvari, išla i onda ni profesori, u stvari, nisu... Cela ta generacija koja je bila fenomenalna, Selnić, Živojin Pavlović, to, oni su pomrli ili bili su mi na prijemnom, ali mi nisu predavali. A ko je uticao od profesora? Ko ti je bio bitan? Pa najviše mi je bio bitan Pajkić i pokojna Isidora Bjelica koja mi je samo recimo jedan semestar držala, ona isto bila fenomenalna. Oni su se stvarno bavili s tu studiju. Vava Hristić je bio divan, ali on je već bio tada bolestan. Tako da, više smo mi uticali jedni na druge. Razmenjivali filmove, tako je, ali ta akademija je bila, ona napravi fenomenalan ambijent. Dobro, to je neki inkubator, tako definitivno, je, da se vi formirate onda. Da vam okruženje, da vam neku sigurnost. Tako je, puštaju ti neke filmove, guraju te da ideš u pozorište, gledaš neke predstave, ali u stvari, međusobno mi smo razmenjivali knjige, tu se sudare se različiti senzibiliteti i onda ja kažem, ja volim ovo, ovaj voli ovo, onda se tako izmenjamo i u stvari ti se šire vidici i nekako. E, si više bila filmski ili pozorišna osoba? Prvi put je to bila filmska. Uvek. Da. Mada si voljela pozorište, išla si pozorište pa, i sve. Pa, išla sam, voljela, meni je... A te nije radilo? Ne, ja imam problem sa pozorištem, ja više volim da čitam drame nego da ih gledam. Ja imam taj problem sa pozorištem u toj suspenziji neverice, pozorište, nekako mi je uvek, ja tu ništa ne verujem, vidim sve stalno, vidim kugove, vidim masku, ja sam dugo masku, imao taj vidim... problem, ja sam dugo imao problem tog, što kažeš, manjka, zbog nesavršenosti iluzije. I naučio sam, odlazeći jedno vreme redovno u pozorište, naučio sam jednu jako bitnu stvar, a to je da kad pozorišna predstava, kad je dobra, onda iluzija je kompletna. Yes. Drugi je problem što, kako bih rekao, to nije tako često. Ali zaista, znaš i sama, gledala si predstave koje su bile savršene, nekih velikih režisera. Tako je. To je zaista da zaboraviš gde si. Jest. I to te uvuče potpuno i tu nema veze što visi kabel i što nema on leti veze, na tome. Nema. I pozorište kad je dobro, ono je fenomenalno. Jest. Kad je lošno, ono je nepodnošljivo. Tako je. Tako i to sa filmom jako retko imam taj moment, taj osjećaj tih krajnosti koje meni pozorište... Mnogo sam propatila u pozorištu, idući često, jer... Gledala si sve i svašta? Tako je, gledala sam sve i svašta. Jesi napustila nekad predstavu? Ređe, jesam, izlazila sam, ne mogu. Tako da nekako... Ništa gore od mlakog aplauza na kraju predstave, to je ne znam kome je neprijatnije, njima ili nama. Jeste. I to tako uživo i onda me bude više sramota, tako tu nekako... Imam transfer neprijatnosti zbog tih ljudi. Jeste, to duboko proživljavam i onda tako, idem na bitev i to tako kad znam da je nešto dobro. Ali da, više volim film. Tako da, A šta, aj sad ti meni, kad smo pričali, smo kažeš, nemoj da me pitaš o lozici, pitaj me ovo drugo. Ali ja volim da pitam ljude o stvarima koje su pročitali, gledali i slušali, koje su na njih najviše uticali. Sad znam da bi ti sad mogla 50 knjiga, a 3 albuma jedva, ali ajde probaj, ajmo 5 od svega. 5 filmova tvog života. Koji ti prvi padne na pamet, koji su ti bili značajni? Ne znam zašto, znaš kad si mi poslao... Stalker. Kad si mi poslao, Stalker, definitivno, kad si mi poslao ta pitanja, prvi koji mi je pao na pamet je Šabrolov Nek zver krepa. Aha. A ne znam zašto. Mislim, ja mnogo volim Šabrola. Dobro. Ali eto, to mi je... Taj film mi je... Taj početak, ono dete... U žutoj kabanici, tako počinje film, dete ima žutu kabanicu i samo se vidi horizont, vidi se more, nebo, zemlja i dečak u žutoj kabanici. Aha. Koji se igra i ti znaš da će nešto strašno se desiti. Mene žuta kabanica ima podsjetila na Nikolasa Rega i Don't Look Now. Rega, obožavam taj film. Taj film je genijalan i jako neprijatan. Jeste. Jesi Bergmana volela? Bergmana...
mislim da sam ga mnogo rano gledala. Hoću da mu se vratim sada. Tako ja planiram isto. Njemu i Godaru moram da se vratim. Ciklus Bergmana sam gledao kao dete. Sad sam gledao Fanny Alexander sa 13 godina. Jeste, na TV-u. Da, na TV-u. Seriju, to je, da. To je, kako kažem, vidiš da je dobro, ali nisi kapacitet. Ne dobacuješ. Bergmanu moram da se vratim. Ne znam šta bih dalje rekla. Od novijeg nečeg šta? Od novijeg, šta me recimo, posljednji film koji me stvarno izuo je bio ovaj Drive My Car. Aha, ovo po Murakamiju. Jeste. Japanski film. Ja Murakamija ne volim. Ali transponovanje ti se dopalo na ekran. Taj film je genijal. Mnogi se žali da je spor. On je prespor. Da. Treba ga gledati ujutro. Čim se probudiš, će posle kafe. Da. Meni tako, ja sam imao taj problem sa Jarmušom, dok ga nisam shvatio. E, onda bi više nije bio spor. Ovo je nešto toliko pred... Znači, taj miks Japan, Čehov, ritam, minimalna sredstva, genijalna gluma. On je o tugovanju, u stvari, film. Ali je toliko nežan i toliko divan. Šta je bilo, ovo mi se sad ništa nije novo, nije mi se dopao ovaj, ne znam, Veil, ovaj, ovo što je dobilo sve Oscare, to mi je bilo grozno. Mislim da me tu humor promašio. Ovaj Everything Everywhere. Da, razumite, da. Šta mi je bilo, ajde sad, ne, poslednjih par godina, ali ajde u poslednje vreme, recimo, to me uništilo. Zajdlova Sparta. Aha. Ja njega strašno volim. On bi mi bio u tih nekih prvih pet. Aj, ne mogu filmova, ali mogu kažem reditelja. Ne da, mogu da, ni da. Kažem ni pet, nego 10. Ajde. Ali njegova Sparta, to je strašno zanimljivo. Ne znam da li znaš tu priču. Pre nego što je izašao film, Špigli je napravio veliki tekst o tome šta sve nije okej. Okay. U vezi sa postupkom. Zajdel je snimao u Rumuniji, on uvek snima na autentičnim lokacijama. Dobro. I to je nekako hibridno sa naturščicima, pa je neko glumac, većina su naturščici, i on je snimao film o pedofilu iz Austrije koji dolazi u Rumuniju, obnavlja neku školu i tu kao decu uči džudo. I ništa im ne uradi. Dobro. Mislim, uslovno rečeno, ništa vidi mene sad, ok. I onda su se požalili ljudi iz Rumunije, iz nekog presiromašnog sela, da nisu znali o čemu je film, da su maltretirali decu na setu i da bi to sve bilo mnogo strašno. I film je cancelovan. Aha. Mislim, bio je u San Sebastianu i bio je kod nas na slobodnoj zoni. I ugasio se, sklonili su. Tako je, tako je. Film je genijalan. Genijalan. To nisam gledao i to je on. I nećeš ga ni gledati. Ne znam da li može da se nađe, ne znam. Ali... Spomenuo si Čehova. Kažeš, više voliš da čitaš drame nego da ih gledaš. Si čitala? Kako da ne? Pa ne, morala sam da čitam. Ja obožavam Čehova. Ali jesi volela da čitaš? Obožavala sam. Što ti ljudi imaju love and hate odnos? Aha. Da, obojno obožavala sam. Mislim, ti... on podsjeća na Tennessee Williamsa, odnosno Tennessee Williams podsjeća na Čehova. Taj osjećaj zaglavljenosti i bezizlaznosti je nešto što je meni izuzetno blisko i jako ga dobro razumem. I ta neka melanholija i tako. To se taj žal za prošlim vremenom, to me sve nervira, ali generalno ta neka zaglavljenost i da ne znamo sad kako da... gde ćemo mi dalje i kako da izađemo iz ovoga gde smo sada, i taj njegov sentiment koji se posle ponavlja i kod Tennessee Williamsa, to je nešto što mi je prelepo i ja obožavam Čehovljeve pripovetke. Mislim, to je masterclass. Svaka je masterclass. Ove pisanja. A Carvera? Tako da, Carvera isto jako volim. Da kažem, nekako meni, za Čehova mi dolazi Carver logično. Jeste. I sad sam ga baš meni otkriće Carvera bilo eksplozija krajem 80-ih kad su izašle O čemu govorimo kada govorimo o ljubavi i Katedrala, dve zbirke priča. Aha. Meni je to ono,
kažem, pokazalo mi je kako može da se piše. Potpuno. Ja nisam znao da postoji uopšte ta savremena američka proza i to mi oduvalo, recimo. I ostao mi do danas jako bitan. Jeste. I meni, ja sam mu se sad vratila i opet sam bila... Jel preživio test vremena? Da, apsolutno. I dalje modern, i dalje svež. Katedrala, meni je to fenomenalno. Fenomenalno. Jer on kroz iz mundanog dolazi do metafizičkog ovako. I neverovatno veštu, da. Jer meni, recimo, strašno mi je bio važan, kad smo kod savremene američke književnosti, Bret Easton Ellis, Manje od nule, to kad mi je došlo u ruku. Bret Easton Ellis je bio, meni u jednom trenutku je bio isto taj pomak, znači isto pokazatelj kako može da se piše drugačije. Ja sećam da sam američki psiho iščitao par puta, da je to bilo i glamuramu, isto da je ona meni bila ja, ono, furiozna, i negde, sveća se, tad sam i radio književnu kritiku i baš sam u Yellow Cabu pisao o tim knjigama, su me zezali, jer sam ja iz bukvalno želje za eksperimentom napisao kritiku glamurame koja je bila napisana jezikom, pa sam ja to želeo Bretta Eastona Ellisa. Ko je shvatio, nije to bilo baš sjajno, ali ok, pokušam da podražavam taj jezik, ali to meni bilo jako zanimljivo. Pritom, bilo mi je zanimljivo da je to u stvari neko ko je stariji od mene. On je recimo 10 godina stariji od nas, tako nekad od početka 60-ih, jer oni su se sredinom 80-ih. Oni su 63. četvrti. Tako je, oni su se 85. 6. pojavili. Oni Donna Tartt su išli na isti koleđ. I to je bila ta neka generacija, ta neka nova krv, novi val američke književnosti. Koje meni i predvodnici generacije X, yes, ono pravda. Jeste, definitivno, predvodnici te ekipe. Sećam se da sam sledeći tako isto bio, imao sam šok kad sam u stvari pročitao Douglasa Coplanda, generaciju X. E, vidiš, meni to nikad nije leglo. To je meni strašno leglo iz nekog razloga, ali to je onaj moment, to sam ja pročitao valjda u pravom trenutku. Ja sam bukvalno u tom trenutku radio neki glup, loše plaćen posao u ovoj raspad zemlji i ja sam negde imao jako veliku dozu identifikacije sa tim junacima koji jako žive u Americi. Ne žive uopšte mnogo bolje od mene. Oni rade one Mac Jobs, preživljavaju, imaju $5 na sat, voze neki raspad automobila i sve vreme se poigravaju s tim pop kulturnim referencama u svojim životima i bukvalno se pitaju gde će oni sad, kao da je najbolje prošlo. Jer to je u stvari, jer smo mi ta generacija koja je prva imala taj osjećaj da u stvari neće biti bolje. Nego da je najbolje prošlo, će biti samo gore. I od tada kreće taj pad, a to nije samo naš osjećaj ovde, to je globalni osjećaj, možda smo mi uspeli da ga pojačamo 90-ih koji su ovde bile potpuni raspad. Udarili gas. Znači, apsolvirala si, nisi diplomirala. Nisi. Zašto? Ostala sam u drugom stanju. Jo, prokletstvo. Pa ne, nije. Ja sam, zato što sam... Pa će sad ćerka da diplomira. Ne, ono će valjda da diplomira. Pa možda ću i ja da diplomiram, vidjet ću nešta. Či ostao samo diplomski? Ostao mi je još 2 ispita i diplomski. Postoje te ispite i dalje? Ne znam, to u stvari moram da vidim. Da li fakultet još na to mesto, nisi sigurna, da. Meni je bilo strašno važno da budem mlada mama. Zato što su moji roditelji... Nisi žela da budeš oni? Tako je. Tako je. I nisam želela da sa 29. Da, to je baš ono. To je lepo vreme, ali je to za našu generaciju. Znači, ja sad kad vidim, ono, radim sa nekim mladim ljudima, kad vidim 29 godina, oni su deca. Iz tvog ugla jesi. Tako je. Tako da, to i moj tadašnji muž je dobio posao u Crnogorskom dramskom pozorištu u Podgorici i tamo smo se preselili misleći da Milošević nikad neće pasti. Pa tako je delovalo. Tako je delovalo. Mi se selimo u junu. 99. A pred... A u oktobru... 2000. Tako je. Tako je. Mi se selimo u junu i bukvalno 5. oktobar se dešava i ja sedim u Crnoj Gori, gledam na TV-u i ne mogu da verujem. Dobro, imala sam stomak već, ali kao brat. Sad bi ja išla na ulicu. Da, pa nego što ja bi. Da, jesi ti preživjela isto 96-7 na ulici? Kako sve na ulici? Znači, da smo stajali jedno pored druga, nismo se znali, jasni su oni kordoni, ona čuda. Sve, pendrek, suzovac, sve. Sve, da, naravno. I tako, tamo sam ja počela radim u advertisingu i... A gde si počela advertisingu? Tamo su oni otvorili, upravo kad smo se mi preselili, otvorili su advertising agenciju koja se zvala MAPA, koja je radila u stvari političku kampanju za Mila Đukanovića. To je bilo
tako to. Dobro, državne kampanje. Yes, tako je, jeste. Tamo yes, je bukvalno taj... Ako si imao izbor između Mila i Momira, bilo je vrlo jednostavno. Tako da. Je, ili između Mila i Slobe. A dobro, to da ne pričamo. I mislim, u tom Crnogorskom narodnom pozorištu su bukvalno te 90. prezimili mnogi reditelji i glumci. To znam, to je bilo to, utočište. To je bilo da. Love, tako je, ono je bilo baš pravo utočište, tako da ovaj... Ali onda, eto, tako... A čekaj, ti imaš dramu koja je izvođena. Da. Kad si tamo je napisala? Kad si stigla da je napisala? Ne, ja sam je napisala na treću, to mi je bio ispit za treću godinu. Aha. Ovaj, onda sam kako je... Kako se zove drama? Ona se zvala Ognjem, originalno, ali je onda za izvođenje prekrštena u San o Svetom Petru Cetinskog. I ona se, boga mi, ja sam je, nažalost, samo jednom gledala, samo na premijeri, koja je bila... uoči referenduma tamo, čini mi se. A ti baš ubadaš datume, je li tako? Ja ubadam datume i to nije bilo slučajno, u stvari, jer je ona je o Svetom Petru Cetinskom koji je bio pomiritelj. Mm-hmm. I to je trebalo da bude tako nekako dobro. Priča o tome, da. Mm-hmm. Vidimo da smo stigli, da. Da. Tako da, i ona se dugo igrala i ja ne znam da li ima neko u Crnoj Gori koji je nije video. Mislim, jer se toliko dugo igrala i mnogo puta nikada, zato što je posle toga bio referendum i sve veze dva su pokidane. Dva oko glavi su se razdvojile, tako da. Tako je i nikada nije, ali je bila na javnom čitanju u Narodnom pozorištu, ne znam koliko godina kasnije. Postoji, to je lepo. Postoji video zapis i mnogo puta je emitovana na TV-u. I ti... Imaš ovaj, nešto taj snimati? Postoji na YouTube. Postoji na YouTube. Što, ko želi da pogleda, tako znači je. San o Svetom Petru Cetinskom. Tako je. Ovaj... A onda koliko, dok li živite u Crnoj Gori? Do 3 godine, na primjer. Mm-hmm. Sara je, ne znam da li je napunila 3 i ja kad sam shvatila da će ona imati podgorički akcinat i da će me zvati majko... ja kako je ovo politički nekorektno? Pa šta da radim? Ja sam Crnogorka, inače. Čekaj, koje je tvoje devojačko prezime? Moje Drljević jedno jedino. Nisam menjala. To sam baš htjela da kaže. A čekaj, postoje one mitovi o onim groznim Sekuli Drljeviću. Jeste. Ti to neki rod? A to je toliko smešno. Je li tako? Ovako, meni je otac govorio, kad upoznaš nekog Drljevića, to ti je rod rođeni, jer mi smo jedni. Znači, nije ono kao Petrović i pa sad. Mi smo jedni. Pleme. Tako je. I ja onda sad čujem od nekog za Sekulu i pitam ko nam je Sekula Drljević, on kaže niko. Ne znam o čemu pričaš. Nikad čuo. Niko. Crnovca. Da. A on je baš ono na glasu kao ozbiljen krvnik. Jeste. To je baš strašno. On je strašno i završio. Njega su četnici živo ga odrali, tako se kaže. Četnici Pavla Đurišića su ga uvatili i živo ga odrali. To su bili ono, kako kažem... To je neki pakao. Klanovi su se sudarili četnički. Da. Pa da, to je lepo da se tako međusobno istrebio. On je bio independista i bio je pro ustaški, mislim, da, znam, za Hrvatsku. Da, znam, to što je kao strašnije u te priče zvuči, da. Ove, tako da, on mi je neki rod, ali ne znam sad koliko je blizak taj stepen srodstva. Pa šta ću sad. Vraćate se u Beograd. E da, vraćamo se u Beograd. 2002. treća, da. Tako je, 2004. je to, na primjer. Znači, Beograd je dramatično, Đinđić je ubijen, ja sam to gledala takođe na TV-u. Sedeći na poslu u Crnoj Gori, gde ljudi su mrtvi hladni, ne zanima ih, kao da se dešava u Bangladešu. Oni su odlučili tako. Oni su prebacili. Nemoguće da ih ne zanima, ali ja mislim da prosto žele da ih ne zanima. Što bi ih zanimalo? Pa, kako bih ti rekla? Oni imaju svog premijera. Ne znam, nego ja i dan danas, kao kažem, meni je dramatičnije kad se nešto dešava u Hrvatskoj nego u Bangladešu. Naravno. I ja imam taj odnos prema tome zašto, između ostalog, zato što imam gomilu ljudi koje znam u toj Hrvatskoj. A Crna Gora se nije odvojila u svakom smislu. Tako je. Ne, ovo je bilo nekako kao Đinđić, pa što nema veze. To mi je bilo mnogo teško. Da, Đinđić je ubijen, mi se vraćamo, Beograd je, mi sad jednom deluje ogromno posle Podgorice. Dok, to naravno. Nikad neću zaboraviti. Da, kao da nisam živjela u njemu celog života. A ti prenosiš svoj advertising posao ovde. Kako da, ja se zapošljavam ovde kod Bebe Popovića. On je tad držao agenciju, to je stari Ogilvi Spektra. To ti si ti s tih priča, očigledno. Da. U Spektri si, znači, tu radila. Tako je. Kao copywriterka. Mm-hmm. Koliko je to trajalo? Tu sam bila 3-4 godine. A te uzeo advertising pod svoje? Pošto to je prilično, zezno, to čovjek zaista krene da živi taj život.
Jesi imala osjećaj da si sebe negde napustila kad si... kako si znaš pomirila kako, to? Teško mi je bilo, mnogo, strašno malo sam imala vremena, imala sam malo dete, meni je ona bila jako važna, mm-hmm. bila mi je prioritet i ovo, i to sam pomirila tako što sam nekako sve svoje potrebe, interesovanja i to stavila na hold. Okej. Okay. I to je bilo to, nije me advertising nikad poneo, mm-hmm. nikad nisam bila u zonu. Ma da danas je u njemu. Pa jesam, vidi, on je meni omogućio da živim vrlo pristojno. Da, to ne treba čovjek da zaboravi nikada. Ljudi su skloni nekad da, no kažem, malo osobno pijunu na to, ali zaboravljaju da ih to hlebom hrani. Tako i da je. Je to način života koji realno radeći ono što bi zaista čovjek želao, ne bi mogao da dosigne nikad. Nikad. I ako može, ali imaš, uspevaš sada da nađeš balans u ovom trenutku, recimo, ne, i dalje ti... Zato što kad se teo ti kažem, ok, kad ćeš da napišeš sledeću knjigu? Da, ovo mi je pakao sada, bukvalno nikada. Ne, ovo sad nije zbog posla, nego sad zbog ovoga, znaš, sad meni je ovo sad kao ti me zoveš na podcast, ja sam 3 dana van sebe. Pa sad nisi kao imam promociju, da. Ne, mnogo mi je, to kao da pišem i da radim, to mi je ok, ali da pišem, da radim i da idem na književne večeri, podcasti, to mi je, još da se selim, sad sam se iselila, to mi je sve previše. Tako da, ono, daj mi Bože dosadan život, to mi je kao... Pa dobro, bit će i to. To nas čeka, onda ćemo kukati za ovim. A reci mi, ono, sad kad bi podvukla crtu u ovom trenutku, sad, uvijek sam pitao ljude, znaš, određenim godinama, jel život počinje u 30. u 40. ili u 50. Kad počinje život? Ili stalno počinje iznova? Hoćeš da te lažem, da. Ne, ti mi kažeš šta zaista misliš. Kad pogledaš sebe sa 30, 40 i 50. Pa znaš šta... Osim što se brže itka. Iz različitih jeste ubrzava se stravično, da. To je mnogo strašno i ono što je takođe dosta strašno jeste to što telo postaje vrlo osvetoljubivo u jednom trenutku. A sve dođe na naplatu isto. Tako je, tako da svaka neprospavana noć, svaka čaša alkohola, svaka to ti aha, telo kamatom, sve vrati, sa kad to jeste. Mora da se spava mno, mora da na se vreme, vežba, mora da se hoda. Tako je. Ne sme da se jede. Tako je, sve. Uopšte ne sme se jede. Bukvalno, najbolje da. Tako da, eto, to su te stvari. Ja imam utisak da mi je nekako što sam matorija, sve mi, kao da mi se razbistrava sve. Ne znam da li imaš ti taj doživljaj, taj osjećaj razbistravanja i nekog izmicanja, malo nekako veće distance prema svetu i prema sebi. U stvari, to je ključ, veće distance prema sebi. Mislim da bez toga nema stvaranja. Uspevaš da ne shvataš sebe preozbiljno? A da. Da, uspev, mislim, ili se borim, kako kažem. Jer to je velika borba sa sujetom. U tom smislu to uspevam, ali nekad shvatam sebe preozbiljno u tim nekim očajima, to nešto sad kao kad je sruši neka drama. Sruši se svijet, sam u fazonu, daj, ajde, mislim, kao koliko puta si to prošla, znaš, kao iskuliraj, pusti, da. Ali, ja... Mislim da za žene koje su u braku i imaju decu, život počne onog trenutka kad naprave, osvoje prostor za sebe. A kad se on osvoji? Pa koliko ne znam, dete treba vidi, da bude veliko da bi se osvojio? Pitam za druga. Pitaš za drugaricu. I za druga isto. Jesi ti osvojila sad? Jes. Ok, ti se razvela, što je jesam. Isto osvajanje nekog prostora. Apsolutno. To je... bio prvi korak. A drugi korak je vjerojatno to odrastanje, da si ti formirala, pomoglo u formiranju tog da nemaš ti da formiraš, ali jesi uspjela, jesi zadovoljna u tom smislu njene samostalnosti, da je ostala jesam. Veza između vas, ali da nije simbiotička, nego da je prosto ona osoba za sebe. Tako je, jeste. Vrlo sam zadovoljna, mislim da nam je odnos poprilično zdrav, koliko on može da bude, da smo, još smo koliko, na toj nekoj... Koliko srpsko-crnogorska majka može da bude. Tako je. To je kao jojo, ona, znaš, onako elastično je, pa smo nekad bliže, nekad dalje, uvek smo povezane, ali to je nekako vrlo okej. Okay. Ono što mi je, do čega jako držim i što mi je važno, što mislim da je za nju izuzetno važno, pošto ona studira filmsku režiju, aha. je da joj se nepozvana nikada ne mešam u stvaralaštvo. A imala bi što da kažeš? I da, pa vidi, na sve uvek imamo šta da kažemo. Ona ima senzibilitet koji je vrlo različit od mog. Mm-hmm. Ona razume mene, ja razumem nju i samo kad me pita nešto, ja onda odgovorim i to vrlo, vrlo, vrlo pažljivo.
jer to nekako mi se čini da ona ima pravo, da, bez obzira što ima tu privilegiju koju ja nisam imala da je odrasla u porodici gde se čitalo, gledalo, razgovaralo o tome, gdje su dolazili ljudi da se gledaju film, da jednako tako moram da joj obezbedim prostor za autonomiju i bez upliva mog ukusa, mog mišljenja, mog. Tako da, eto, to mi je negde... Ono što meni je bilo slatko sad kad si spominjala tu selidbu, pa kao taj problem nekoga koji ima dva psa. Aha. E, meni je to jako, jako zanimljiva tema, jer posljednje vreme sam i čitao neke zanimljive tekstove na tu temu i kao uselio mi se jedan pas u kuću i sve to jako promeniti perspektivu. Odnos prema životinjama. Kad si odlučila da postaneš osoba koja ima životinje i koliko je to tebe promenilo i koliko je zapravo si shvatila neke stvari o kojima nisi ranije imala pojma dok nisi počela da imaš ljubimce, mislim ljubimce, ako je to što je lepa reč, ali prosto da. Suživot sa psima. Suživot, bukvalno, to je proširenje porodice, pa to ide iz te moje usamljenosti, to bila sam jedino dete, nisu mi dozvoljavali da imam kućne ljubimce, imala sam neku papagaja. No, da, kornjača maksimum, da hrčak. Jeste, to, bukvalno. I onda sam... Pa kad sam ostala sama, to kad su mi umrli roditelji, tad sam nabavila prvog psa, pa manje više sam u kontinuitetu imala pse. Kako je to odnos? Pa sad, oni su kao ljudi, sa svakim je drugačiji odnos, zaista. Individuje su, da. Jeste. Najizazovniji odnos i nekako odnos kroz koji najviše rastem i ja, mislim, to je potpuno sad kao, ko nema psa, sad misli vidi ovu ludu ženu šta priča, ali to je prosto tako. Usvojila sam, udomila sam tu jednu nesreću koja je bila ovolišna, ne znam koliko imala, 5 nedelja, na primjer, rekli su mi neće da poraste, ona je naravno porasla i izrasla su i noj, da. Ima neku lovačku krv i ona sirota, pošto nije imala majku, znači nju su izbacili kako slepu, njih 7 je bilo, neko ih je ostavio. Ona ima taj sindrom večnog siročeta. Nju ne možeš dovoljno voleti. Joj. Ne možeš, prosto ne. Ne odvaja se. Koliko god da je voliš, njoj nije dovoljno. Ja imam još jednog psa, normalnog psa, stabilnog, normalnog psa, koga tako pomaziš, nahraniš, izvedeš to, poigraš i to je sve okej. Ova nikad nije okej. Pa da, to je izazov. Jeste. Jeste. I tako, anksiozna je, pa onda iz te anksioznosti hoće bude agresivna, pa sve tako, a nežna, prenežna, a treba ili pa neposlušna, ima lovačku krv, pa joj treba mnogo kretanja i tako ti kroz to prosto širiš srce, nema šta ćeš drugo, mora da sad sve to, kako bih rekla, da bi bio mir u kući i da bi sve bilo okej, okay. Sad treba izaći u susret tim njenim potrebama koje su, a s druge strane dolazi ta ljubav koja je, ono što je zajedničko recimo psima i maloj deci, i sad ljudi neki koji gledaju ovo povraćaju, i to okej, okay, meni je i to okej, okay. Oni te teraju da budeš tu, ovde i sada. Jasne. U trenutku. Jasne. Oni nemaju koncept prošlosti, nemaju koncept budućnosti, oni su tu i nekako uvek me vrate šta god da se dešava. Nije sad to kao oni mene bezuslovno vole pa se osjećam voljenom. Ne, nije to fora, nego je uvek mogu sa njima da podelim šta god da je ostalo iza mene tamo, šta god da me brine, šta god ne znam šta. Ja kad dođem kući, oni su tu i oni me vrate u taj moment. Da li im se piški, da li su gladne, da li su se obradovale, da li su se pobile, nekako te uzemlje, nekako te razumeš, nema toga šta ćemo sad ili šta je bilo, ne, tu smo sada. Deluje se odmah, da i mora da se deluje, da. I tako da, mi smo porodice, mislim, ja njih stvarno doživljam kao članove porodice, znaš, ljudi su mi govorili to kao tražim stan, pa niko neće da iza stan, ljudima sa dva psa i tako, i onda kao, pa dobro, kao, ali možda bi moglo da daš jednu, ne, pa kako? Tako da kaže daj dete. Pa da. Oni su moje, mislim, moja su odgovornost, nema tu sad šta, jednom kad uzmeš psa, to je to. Pa trebalo bi da bude tako. Da. Kako vidiš sebe za 10 godina? Razmišljaš o tome? Ja, znaš šta, ne razmišljam, kako sebe vidim, ne mogu sebe da vidim, ne znam. Vidiš šta se desilo, kako sad, otko znam. Kako bi volela da vidiš sebe za 10 godina? Znaš šta mene, ja ne znam kako, ja ne umem da vidim svet za 10 godina.
Da, to jeste veliki problem to. Svima nama. Odnosno, možda smo i mogli do pre neku godinu, međutim, tako ove je. Neke stvari koje su nas izbacili iz globa, tipa tako korona, pa ovaj rat u Ukrajini, to nas je tako podsjetilo da nemamo nikakvu kontrolu. Ništa. Ništa, ništa. Ja imam tako jedan doživljaj predvorja smaka sveta. Da. Takav mi je. Pazi, u kome može da se živi jako dugo. E, to mi je pakao. Yes, to je yes. Najveći pakao. A to može znači da u stvari se smak sveta desio da mi ga živimo. Mi ga živimo, tako je, tako da živimo neku agoniju koja to uz mogućnost tih nekih preokreta koje ne možemo ni da sanjamo. Tako da, kako vidim sebe za 10 godina, pa nekako mi se čini da ću zadržati prilagodljivost. Eto, to mogu da kažem. I da ću nastaviti da pišem. To mi je nekako, to mi je najvažnije. Meni su mnogi ljudi rekli, te pitam, jel će biti Lepa Vidić u nekom sledećem romanu? Joj, ne verujem. Znaš koliko su se vezali, neverovatno. I ja sam se vezala. E pa to, kako sad? Mnogo je volim, sad? Ne znam šta ću da radim. Ne znam, još nisam počela ništa da pišem, ali mislim da neću. Ti si tu napravila jednog svog Hercula Poirota i sad yes. imaš uvek mogućnost da odeš tako za njom. Tako je, tako je. Što je, pazi, negde malo i izazovno, s druge strane jeste možda linija manjeg otpora, kao, ovo je sigurica, ljudi hoće ovo da čitaju, a u stvari najteže taj sindrom drugog albuma, znaš kako kaže kod muzičara. Treba sad nešto potpuno drugo. Romana, jest. Videću, mislim da ću sada raditi nešto potpuno drugo, a vrlo je moguće da će mi se Lepa javiti u nekom trenutku. Meni je jako slatko kod pisaca koji prosto te svoje junake sele iz knjige u knjigu, ali ih vrlo često neko ko je bio glavni junak samo prođe. Provuku, i to je meni jako dobro, zato što u stvari jako volim pisce koji imaju sobstvene univerzume. Jeste, tako je. To je ja se u tome jako dobro osjećam, ajde kažem sigurno, ne mora to da bude nekad ni dobro, ali recimo da to meni jako prije i ja bi svakako volao, ne mora u sledećem, ali željno čekam. I ja. E vidiš, kad sam te zvala na razgovor, rekla si 100 minuta, pa jesi ti normalan, pa kako da, ono, evo, 100 minuta pričamo, da. 100 minuta je prošlo, proletelo i viš kako, nije bolelo ništa. Nije ništa bolelo i mnogo ti hvala. Da, hvala tebi i hvala ti na razgovoru, uživao sam. I ja isto. Još samo malo i ustaću, odvešću te negde daleko. Vrati moju senku, trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Sat neumoljivog kuca, a ti stojiš!